Dame i gospodo narodni poslanici, nastavljamo sa radom.Na član 21. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Vjerica Radeta i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević.Reč ima Vjerica Radeta. Izvolite. Član 21, odnosno naš predlog da se ovaj član briše je u skladu sa onim što smo mi i u današnjoj raspravi i u onoj pre toga u načelnoj raspravi govorili o predlogu zakona o komunalnoj miliciji. Dakle, naš stav je da komunalna milicija ne može da postoji kao poseban organ, da je moguće i da je potrebno da se tako nešto organizuje u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. Mi se zalažemo za uvođenje komunalnog reda u svim sferama, ali to nije moguće, odnosno nije u skladu sa Ustavom ako se to radi na ovaj način. Član 21, čije brisanje ovim amandmanom tražimo, govori o proveri identiteta. I ovde je predviđeno da komunalni milicioner može da, odnosno da će vršiti proveru identiteta lica čije ponašanje ili delovanje predstavlja kršenje propisa iz delokruga komunalne milicije, kao i lice koje se zatekne na mestu kršenja propisa iz delokruga komunalne milicije. I onda još kažete da pod uslovima ovi što sam sada čitala, komunalni milicionar će proveriti na licu mesta identitet lica i na opravdan usmeni zahtev službenog lica nadležnog organa jedinice lokalne samouprave, odnosno ovlašćene organizacije. E sad, ovo zahteva poseban komentar. Kojeg to nadležnog organa jedinice lokalne samouprave? Koji je to nadležni organ jedinice lokalne samouprave koji će tražiti da komunalni milicionar proverava identitet nekog lica? Da li se ovde misli na nadležne službe, odnosno nadležne inspekcije po lokalnim samoupravama? Da li se ovde misli da će komunalni redar ili komunalni inspektor, ako ima problema sa nekom strankom na licu mesta, tražiti pomoć komunalnog milicionara da on identifikuje neko lice, odnosno da traži uvid u ličnu kartu? Ili ovo znači, a bojim se da znači, odnosno može da znači, da recimo neko sretne predsednika opštine ili dođe u zgradu opštine i kaže predsedniku opštine da je lopov, da je nešto ukrao, da je ovakav ili onakav, i da će taj da zove komunalnu miliciju i da mu naredi da ovo lice identifikuje i naravno da svakako ne propusti priliku da koristi i one druge nadležnosti privođenja, tuče i tako dalje. I ovo je jedan od razloga zbog čega ovo nije dobro. Mi ponavljamo, i do sada je i komunalna inspekcija i komunalni redari, kada su imali problema u vršenju svog posla, u pomoć su zvali redovnu policiju. I to je potpuno legalno, legitimno i normalno. E sad, ako vi mislite da nema dovoljan broj policije da ovo radi, onda je najmanji problem da se zaposli određen broj policajaca. Vi sad imate koliko hoćete policajaca koji su na birovu, koji su završili škole, koji su osposobljeni za ovako nešto. A šta će biti ovi komunalni milicajci? Stranački aktivisti koji će dobijati legitimaciju i koji će trenirati strogoću na ulici. I sad poslednji stav ovoga člana kaže: provera identiteta vrši se uvidom u ličnu ispravu ili na osnovu izjave lica čiji je identitet proveren. E sad, ministre, ko će biti taj i na osnovu čega će taj komunalni milicioner zaključiti da je dovoljno da mu to lice kaže da se zove Marko Marković, ili će insistirati da mu da ličnu kartu da on to pokuša da pročita? Kako je moguće da ste stavili u istom stavu da će tražiti identifikaciju ili će prihvatiti ono što mu to lice kaže? Dakle, kad bismo bili za usvajanje ovakvog zakona, ovaj član ne bi mogao da bude, pogotovo ne bi mogao biti na ovaj način. Ali s obzirom da
je Srpska radikalna stranka i naša poslanička grupa stava da komunalna policija, komunalna milicija ne treba da postoji u našem sistemu, onda smo u tom smislu i predložili i ovaj amandman. Hvala koleginice Radeta. Reč ima Olivera Ognjanović, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući. Pa ovako, u članu 21 lepo kaže da komunalni milicionar vrši proveru proveru identiteta lica čije ponašanje predstavlja kršenje propisa. Znači, ako neko je uhvaćen na delu ili je ima pritužba da je neko bacao smeće ili već nešto drugo radio što predstavlja kršenje propisa, naravno da treba da izvrši proveru identiteta. A lepo kaže član 7 da komunalna milicija u obavljanju poslova sarađuje sa inspekcijskim službama jedinice lokalne samouprave. Znači, da li je to komunalna inspekcija ili već neka druga jedinica u lokalnoj samoupravi, to je ono što je glavni zadatak. A što se tiče toga, znači zbog toga i predlažem da ovaj amandman ne bude uopšte prihvaćen, a provera identiteta naravno da se vrši u Ministarstvu unutrašnje, odnosno u jedinici gde može da se dobije provera identiteta lica koje je izvršilo krivično delo, odnosno prekršilo propis. Hvala. Hvala koleginice. Vjerica Radeta, izvolite, pravo na reč. Ne znam kako to lepo kaže ovaj predlog zakona, ali obrazloženje nema veze ni sa amandmanom, ni sa predloženim članom 21. Provera identiteta na način o kojem je govorila koleginica nema veze sa članom 21. A pogotovo što ni jednom rečju nismo čuli ovde ni jedan argument protiv toga, protiv našeg amandmana, odnosno uz tvrdnju da amandman treba odbiti. Znate, nije dovoljno reći to kao da mi kažemo, evo, mi smo podneli amandman i mi smo lepo napisali da amandman lepo treba da se prihvati, to nije argument. Dakle, nismo čuli argument zbog čega ovaj amandman ne treba da se prihvati i utvrđivanje provera, odnosno identiteta, je traženje lične karte, legitimisanje na licu mesta, a ne još najbolje sad odvode čoveka u MUP da mu tamo utvrđuju identitet. A to obično može da se uradi i pomoću nekih aplikacija, mobilnih telefona i tako dalje, ali to lepo ovde ne piše, pa onda očigledno nije lepo jasno. Hvala, koleginice Radeta. Na član 22 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Zoran Despotović i poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Zoran Despotović, izvolite. Zahvaljujem, dame i gospodo narodni poslanici, gospodine ministre. Predloženi amandman Srpske radikalne stranke odnosi se na član 22 ovog predloga zakona, gde smo tražili brisanje ovog člana sa obrazloženjem da je amandman u skladu sa stavom iznetim u amandmanu na član 18. U pitanju je jedan nedozreo produkt, nedomišljeno rešenje koje treba još jednom pretresti, imajući u vidu alternativan pristup gde se daje mogućnost obrazovanja komunalne milicije na teritoriji opštine. Smatramo da nije dobar sam naslov, nije određena prava nadležnost, a zakon kaže može, a ne mora. Čemu ovakvi zakonski predlozi? Dosadašnji zakon je pokrivao teritoriju gradova, ali i po tom zakonu svi gradovi u Srbiji nisu formirali komunalnu policiju. Ovaj predlog otvara mogućnost formiranja komunalne milicije i u opštinama kojima bude dozvoljavao, naravno, budžet. Mogućnost kao mogućnost, ali šta ćemo ako se proceni da nam je komunalna milicija neophodna i da svima treba, a recimo male opštine sa skromnim budžetom to ne mogu sebi da priušte. E zato tako nešto, taj pristup je prividno demokratski, ali nažalost demokratija često zavisi i od novca. Jer nije dovoljna obična građanska volja da se organizuje ozbiljna državna služba kakva je ova. Mislim da predlagač ovakvog zakona trči u mestu. Koncept ovog predloga zakona nije dovoljan, ani dosledno preciziran.
Krupno je pitanje specifičnosti i samostalnosti ove službe uz sve vidove saradnje i partnerstva i sa policijom i sa inspekcijom. Možda ja i ne budem u pravu, najbolji pokazatelj će biti vreme. Hvala. Hvala kolega Despotović. Na član 23. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Da li neko želi reč? Reč ima Studenka Kovačević. Izvolite. Shodno amandmanu koji su prethodno podneli na član 18 sa predlogom da se brišu tačke od 3 do 8, sada imamo amandman na član 23 koji se odnosi na zaustavljanje i pregled lica, predmeta i vozila kao jedno od ovlašćenja komunalnih milicionara. Amandmanom je predloženo brisanje ovog člana. Slažem se sa mišljenjem vlade da treba odbiti amandman, naročito što će se ovaj zakon oslanjati na odredbe zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju. Naime, ako bismo ukinuli ovakva ovlašćenja komunalnim milicionarima, u mnogome bi im bio otežan rad, jer ne bi bili u stanju da zaustave lice koje su zatekli u prekršaju, a samim tim ni da eventualno oduzmu predmete prekršaja zatečene kod tih lica. Poenta zakona je uvođenje reda, stoga amandman ne treba prihvatiti. Hvala. Hvala koleginice Kovačević. Na član 24. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Aleksandra Belačić i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Aleksandra Belačić, izvolite koleginice. Ovim amandmanom predlažem brisanje člana 24. predloga zakona koji se odnosi na ovlašćenje komunalne milicije da privremeno oduzima predmete pribavljene, upotrebljene ili nastale kršenjem propisa iz domena delovanja komunalne milicije. Da bih objasnila zbog čega smatram da ovaj član predloga zakona treba obrisati, vratit ću se na priču koju smo tokom ove sednice više puta imali prilike da čujemo kao glavni argument za opravdanost povećanja broja komunalnih milicajaca i proširenja njihovih nadležnosti. Naime, na leto pre dve godine, 2017. dakle, u Centru za socijalni rad u Rakovici dogodio se jedan tragičan incident kada je jedan čovek ubio svoje dete, bivšu ženu i ranio par zaposlenih u Centru za socijalni rad. Tog čoveka su potom savladali pripadnici komunalne policije, što je zaista impresivan primer herojstva i čin vredan svakog divljenja. Međutim, ono što vi zaboravljate da pomenete svaki put kada ponavljate ovu priču, jeste činjenica da ti komunalni policajci nisu bili po službenoj dužnosti raspoređeni u Centru za socijalni rad, već su se tu slučajno zatekli. I nedelju dana pre ovog incidenta odigrao se sličan incident na Novom Beogradu, takođe u Centru za socijalni rad, gde je muž ubio ženu, potom pobegao, nikoga nije savladao, izvršio samoubistvo. Tom prilikom pripadnici komunalne policije ga nisu zaustavili, što naravno nije njihova krivica, jer nisu bili ni dužni da se tu nađu. Dakle, ovaj argument koji vi iznosite apsolutno nije validan. Pored Centra za socijalni rad u Rakovici, gde su dakle pripadnici komunalne policije savladali ubicu, takođe se nalazi podrum pića, tako da se moglo desiti da su ga umesto pripadnika komunalne policije mogli savladati i ljudi koji piju ispred podruma pića. Pa me zanima, ne biste li onda istom analogijom zaključili da nam je zbog toga potreban veći broj alkoholičara? Naravno da ne biste, dakle, analogija vam je prilično manjkava, niste me ubedili i nema veze što niste ubedili mene, još strašnije je što niste ubedili ni građane. Takođe smo danas imali prilike da Hvala. Čujemo. Hvala koleginice Belačić. Na član 25. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Nikola Savić i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 25. amandman je podneo narodni poslanik Vladimir Orlić. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu prihvatili su amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, pa konstatujem da je ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Hvala, kolega Orliću. Na član 26. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Dubravko Bojić i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima profesor Bojić. Profesor, izvolite. Samo ne znam kome s njima spoji. Tražio sam brisanje člana 26. Službe, nismo mi krivi, verite mi. Uz obrazloženje da je amandman u skladu sa stavom iznetim u amandmanu na član 18, o kome je danas ovde bilo najviše reći.
Za 10 godina važenja zakona o komunalnoj policiji, opšta slika o radu ove službe je prilično mutna i nejasna. I sada predlagač hoće da je popravi i izoštri donošenjem novog zakona o komunalnoj miliciji. Osnivamo nove službe, preslikavamo proceduru prijema ljudi u te službe, ali preslikavamo i po inerciji i službu unutrašnje kontrole, za koju moram odmah da kažem da u našim uslovima nikad nema dovoljno samostalnosti. Iz predloga ovog zakona se ne vidi da postoji odredba po kojoj opštine mogu da formiraju komunalnu miliciju, jer je to ostavljeno da urade prema svom nahođenju. Mišljenja sam da bi ipak bila bolja da postoji odredba po kojoj bi to mogle da čine. Srpska radikalna stranka smatra problematičnim preuzimanje ingerencija policije kao primjena prinude za ustavljanje i pretres vozila, snimanje, dovođenje i posle pažljivog slušanja i juče i danas ovaj termin, ova ingerencija, ovo ovlašćenje, dovođenje mi nije jasno. Kada sam danas pročitao do duše u anglosaksonskom pravu postoji takozvani ulični pritvor. To je ono zadržavanje osumnjičenog na licu mesta tokom identifikacije. Najproblematičnije po meni u svakom slučaju je način primene ovlašćenja komunalne policije prema maloletnim licima. U čemu se ovde najmanje danas vreme, govorilo? Profesore. Jel mogu vreme da završim? Završite rečenicu, izvolite. Bez obzira na sve nivoe edukacije i provere bezbednosnih i psihofizičkih sposobnosti, komunalni milicajci nisu ni akademici, a ni oni koji vrše komunalne prekršaje nisu sveci, i tu uvek pri primjeni zakona, znači u praksi, može doći do velikih problema i nejasnoća. Hvala. Hvala profesore Bojiću. Reč ima Vjerica Radeta po amandmanu, izvolite. Između ostalog, evo zbog čega ovaj amandman mora da se prihvati. Vi ste ovde samo naveli da taj komunalni milicionar može da koristi silu, može da koristi palicu, može da koristi fizičku snagu, sredstva za vezivanje, raspršivač sa nadražujućim sredstvima i tako dalje. I ovo je toliko uopšteno da je prosto neverovatno, pogotovo kad ste dali u nadležnost lokalnim samoupravama, da one rade šta god hoće, kako kod uniformi, tako i kod ovog. Mi ćemo imati situaciju da će u nekim lokalnim samoupravama da koriste bejsbol palicu, negde motke sa bodljama, negde buzdovan Marka Kraljevića, kod vezivanja, negde će biti pokvašen kanap, negde će biti bodljikava žica. Dakle, sve je ovo moguće jer je tako napisano u zakonu. A kako to izgleda u ozbiljnim slučajevima kada je u pitanju policija? I to je ono na čemu mi insistiramo. Pravilnik o tehničkim obeležjima i načinu upotrebe sredstava prinude kod policije, pa između ostalog, službena palica, pa kaže, izrađena je od smeše prirodnog i veštačkog kaučuka, prilagođena nameni, tako da se njom na propisan način mogu da ne nesu udarci i primenjuju zahvati. Sredstva za vezivanja su službene lisice, plastične zatege i druga za to namenjena sredstva. Pa onda imate službena palica tomfa, pa službena palica za policajca konjanika, pa službene lisice izrađene od metala sa rotirajućim polukružnim zupčaskim delom za vezivanje, pa plastične zatege i druga sredstva namenjena za vezivanje i tako dalje. E, ovako nešto može da koristi policija. I policija može da obavlja poslove koji su predviđeni ovim zakonom za komunalnu miliciju. Vi ste zaista, koliko god vam bilo smešno malo pre kad sam rekla kakva sredstva prinude će se primenjivati u zavisnosti od lokalnih samouprava, bit ćemo, nažalost, svedoci da će se slične stvari stvarno dešavati. Biće kasno onda da kažete da smo mi bili u pravu i da ovde dolazite sa izmenama i dopunama zakona, ali
pamtimo sve šta ste rekli, pa kad dođu izmene i dopune, onda ćemo vas podsjećati na sopstvene reči, kao što smo danas podsjećali neke poslanike koji su pre 10 godina tvrdili da ovo nije u skladu sa Ustava, a danas jeste. Hvala. Hvala koleginice Radeta. Na član 27. amandman je podneo narodni poslanik Miljan Damjanović. Da li neko želi reč? Na član 28. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Studenka Kovačević, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi predsedavajući. Pa kroz ovaj amandman se ogleda stav podnosilaca koji je dobro poznat našoj javnosti i sa kojim direktno staju na stranu bahatih i neodgovornih članova društva. Njihovo protivljenje tome da komunalna milicija ima ovlašćenja kojima će konkretno kažnjavati kršenje komunalnog reda potvrđuje i njihovu potrebu da u svakom segmentu uspore napredak ove zemlje. Ko bi pomislio da neko može biti protiv uvođenja reda? Ko bi pomislio da će neko podržavati one koji su sipali deterdžent u fontanu na Slaviji i tako dalje, ili one koji ruše tamo gde se gradi, jer to su, znate, javna dobra građena našim novcem, novcem građana Srbije, i ta dobra treba da koriste ne samo nama, već i nekim budućim generacijama. I to pravdanje bahatosti ide čak dotle da prekršaje nazivaju slobodom izražavanja mišljenja. To nije način da se izrazi mišljenje. Pustimo priče i budimo jasni, komunalna milicija će građanima ove zemlje koji poštuju red i zakon omogućiti da ne trpe posledice onih koji su bahati i neodgovorni. Ovog zakona plaše se oni koji su navikli da izazivaju nerede. Zahvaljujem. Hvala koleginice Kovačević. Na član 28. amandman je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović. Na član 29. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Neđo Jovanović, izvolite. Izvinjavam, predsedavajući, javio sam se već bio po prethodnom amandmanu koji je nekako brzo prošao. Međutim, pošto postoji kompatibilnost u pogledu ovih amandmana, svi imaju na kraju krajeva jedan jedinstven cilj koji ne želim da ponavljam, želim samo da ukažem da je, kada je u pitanju amandman na član 28, zanimljivo je zbog čega se amandman podnosi tamo gde je zakonska regulativa veoma jasna i gde imamo apsolutnu saglasnost između zakona, jer se radi o maloletnim licima, i to prevashodno krivičnog zakonika, kao i propisa koji se odnose na krivično-pravnu zaštitu maloletnih lica. Dakle, u konkretnom slučaju, ako postoji bilo šta što mora biti maksimalno zaštićeno, govorim u smislu pravne sigurnosti i pravne zaštite, to su deca, to su maloletna lica. I upravo je ovim zakonom, i to upravo članom 28, kako je predloženo u ovoj normi, na najbolji mogući način ostvaren interes koji ima najveći stepen značaja, a to je interes zaštite dece. Zato mislim da ovakav amandman bi zamolio da zaista uvek imamo u vidu, ako podnosimo amandmane, da znamo zbog čega se taj amandman podnosi, da ne vređamo one koji ni u kom slučaju ne smeju da trpe, a to su deca. Hvala. Hvala kolega Jovanoviću. Na član 29. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Na član 30. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Nataša Spasoje Jovanović i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Nataša Jovanović, izvolite. Koliko je ovo kršenje i Ustava i osnovnih normi i načela prava građana, govori i ovaj član 30, gde se načelnik komunalne policije stara o kontroli upotreba sredstva prinude. Ovo je zaista, gospodine Ružiću, smešno. Naročito zbog toga što smo već pre pauze, pa i u nastavku, toliko govorili o tome šta su sredstva prinude, doduše vi ih niste nešto baš precizno nabrojali, opisno i po svom sastavu, ali ste rekli to, to, to i to. Da li vi znate, a znate sigurno, opet vam ponavljam, i dugo ste bili poslanik i član tog odbora i vaš predsednik je bio ministar policije, da postoji u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u policiji, takozvani test integriteta svakog policajca. Je li tako, kolega Jojiću? Tako je. Mora da se proveri. Pa, ne, zaista, to se zna.
Znači, ja sam napravila sad jednu šalu, jer gospodin Jojić to vrlo dobro zna. Znači, taj test integriteta, to je nešto što proverava tu ličnost da li je izašla iz okvira svojih ovlašćenja. Ako je izašla iz okvira svojih ovlašćenja, odnosno taj komunalni policajac, milicioner, on nikome neće da odgovara osim ovom načelniku. A u policiji to nije tako, gospodine Ružiću. Tu postoji sektor unutrašnje kontrole. Sektor unutrašnje kontrole po nalogu direktora policije formira određenu komisiju i komisija tačno gleda koja su to sredstva koja su bila primenjena, da li se izašlo iz upotrebe sredstva prinude, sačinjava se zapisnik, daje mišljenje i pokreću se krivični postupci. Što ovo sad znači? Rekao je načelnik komunalne milicije, taj neko je prekršio svoje ovlašćenja i nikome ništa. A u policiji, ako se to desi policajcu, pokreće se prvo disciplinski, pa onda i krivični postupak protiv tog lica, jer zakon je precizno naveo kada, u kojim slučajevima, pa čak do takvih detalja da je opisno navedeno kolika je to udaljenost nekoga, kada treba da se eventualno... Hvala. Da, mogu da završim rečenicu? Može, ja to i čekam. Ali... Evo, završit ću pošto čekate, da ne biste dugo... Ne, završite rečenicu, molim vas. Hvala vam na razumevanju. Na član 31 amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Ružica Nikolić i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radović. Reč ima Ružica Nikolić, izvolite gospođo Nikolić. Zahvaljujem gospodine Marinkoviću, dame i gospodo narodni poslanici. Mi smo ovim amandmanom tražili brisanje člana 31 koji govori o upotrebi sredstava prinude i u stavu drugom kaže se da ukoliko prilikom upotrebe sredstava prinude nastane telesna povreda ili nastupi smrt lica, načelnik komunalne milicije podnosi o tome pisani izveštaj nadležnoj policijskoj upravi i mi smo brisanjem ovog člana celog iskazali jasan stav stranke da komunalna milicija nikako ne sme da upotrebljava sredstva prinude, jer smo i u prethodnim diskusijama ukazivali na ponašanje i bahatost sada komunalnih policajaca, na narušen ugled ove službe i na brojne incidente. Ovaj zakon daje zbog šire mogućnosti upotrebe sredstava prinude ide u jako lošem smeru i to je jedno od ovlašćenja koje svakako je trebalo ostaviti pripadnicima policijskih snaga. Mi se plašimo da upravo sa ovolikim ispadima da se sredstva prinude neće koristiti za uspostavljanje komunalnog reda, što bi trebalo da rade komunalni milicajci, odnosno što je delokrug rada komunalne milicije. Srpska radikalna stranka je protiv ovako predloženog zakonskog rešenja i protiv upotrebe sredstava prinude kao najrepresivnijih ovlašćenja kojima komunalni milicioner raspolaže. I nažalost, mi vam sve vreme ukazujemo na brojne nedostatke ovog zakona i ako stvarno mislite da uvedete komunalni red, najbolje bi bilo da povučete ovaj zakon ili da uvažite sve naše sugestije ili prihvatite amandmane naše. Hvala, gospođo Nikolić. Na član 32 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima Jelena Žarić-Kovačević. Hvala vam, gospodine Marinkoviću. Evo, došli smo do člana 32, odnosno do amandmana koji predlaže da se član 32 predloga zakona o komunalnoj miliciji briše. Dakle, prema ovom amandmanu ne bi trebalo da postoji kontrola rada komunalne milicije rešavanjem pritužbi. Samo iz ove rečenice vi zapravo vidite koliko to nije logično. Valjda je normalno da građani imaju priliku da podnesu pritužbu na rad
komunalnih milicionara. Ukoliko komunalnim milicionarima se već daju ovlašćenja koje oni moraju ostvarivati u skladu sa zakonom, onda je potpuno logično da građani imaju pravo da podnesu pritužbu. Sa druge strane, na taj način, načelnik komunalne milicije, odnosno ovlašćeno lice koje je zaduženo za rešavanje po pritužbama, će se upoznati sa načinom postupanja komunalnih milicionara i na osnovu toga će moći da preduzme određene mere koje će se odnositi na unapređenje rada komunalne milicije, ali će takođe u određenim slučajevima moći, na primer, da dostavi spise predmeta tužilaštvu ukoliko postoji sumnja da je neki komunalni milicionar u svom postupanju izvršio krivično delo. Još jedna stvar, obavezivanje na povratnu informaciju građanima je vrlo važno. Dakle, podnosilac pritužbe će u roku od 15 dana, od dana podnošenja pritužbe, biti obavešten o ishodu tog postupka, tako da bi se ovo omogućilo, ovaj amandman ne treba prihvatiti. Zahvaljujem. Hvala, koleginice Žarić-Kovačević. Na član 32 amandman je podneo narodni poslanik Nemanja Šarović. Na član 32 amandman je podnela narodni poslanik Vesna Nikolić Vukajlović. Na član 32 amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić. Na član 33 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Javlja se za reč Jelena Žarić-Kovačević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući. Samo kratko, ja se slažem sa mišljenjem vlade da ovaj amandman treba odbiti. Upravo iz ovakvog amandmana vidi se jedna bezidejnost, jedna apsolutna nezainteresovanost da se iskoristi institut podnošenja amandmana na ispravan način, a to je zapravo predlaganje rešenja koje će upotpuniti ili poboljšati zakon. To je cilj podnošenja amandmana. Tek tako predložiti nekim amandmanom brisanje nekog člana ili nekog stava nikako u tome ne pomaže. Brisanje člana 33 samo bi stvorilo problem u funkcionisanju komunalne milicije. Donošenje podzakonskih propisa je neophodno da bi se utvrdio način vršenja kontrole komunalne milicije. Dakle, član 33 se odnosi na ono što nije regulisano članom 15, odnosno odnosi se na način i postupak vršenja kontrole komunalne milicije. Bliže se propisuje da, odnosno propisuje se da će to bliže propisivati ministar nadležan za sistem lokalne samouprave. Kada ne bi bilo člana 33, već samo člana 15, normiranje bi bilo nepotpuno. Samim tim, primena ovog zakona sutradan bi bila neadekvatna. Prema tome, smatram da ne treba glasati za ovaj amandman. Hvala. Hvala, koleginice Žarić-Kovačević. Na član 34 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Ovaj član propisuje da prava i dužnosti iz radnog odnosa komunalnih milicionera podležu pravima i dužnostima iz radnog odnosa zaposlenih u jedinicama lokalne samouprave i ovako kako ste vi koncipirali ovaj zakon, tako jedino i jeste moguće, ali ste onda iz potpuno nepoznatih razloga dodali i ako ovim zakonom nije drugčije uređeno. Prvo, ne može biti drugčije uređeno jer su to zaposleni u lokalnim samoupravama i mogu samo da funkcionišu u skladu sa zakonom sa kojim funkcionišu svi zaposleni u lokalnoj samoupravi. Osim toga, i nije predviđeno ništa drugačije, pa je ovo potpuno nepotrebno i zato je trebalo i da se briše. Da ste vi poslušali Srpsku radikalnu stranku, i kad još uvek nije kasno, možda i hoćete do kraja rasprave, gospodine Ružiću, pa ovaj zakon povukli, pa predložili kolegi Nebojši Stefanoviću da se dogovorite da u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova se formira grupa koja će se baviti ovim poslovima, onda bi to bilo mnogo drugačije. Znate, u pravilnicima na osnovu kojih funkcionišu službenici policije, strogo je utvrđeno kako službenik policije mora da se ponaša sa licem, sa maloletnim licem, sa punoletnim licem, sa invalidom. Sve mogućnosti su precizirane zakonom. Piše i precizno kako moraju da se ponašaju sa životinjama.
a kod ovih vaših komunalaca, ovih milicionera komunalnih, ništa nije napisano. Oni mogu da rade šta god hoće. Važno da imaju palicu, da imaju lisice i da mogu da se bahate kako njima padne na pamet. Zamislite sad, grad Beograd je doneo ovu odluku, pominjali smo tu odluku o nekim decibelima koji moraju da se poštuju, ne sme biti buka preko 30 decibela u stanu, a kažu stručnjaci koji se razumeju da je disanje valjda 20 decibela i ne znam šta još 10, uglavnom ako hoćete da ne umrete morate potrošiti tih 30 decibela, toliko ste bučni u stanu. Ali između ostalog u toj odluci stoji i recimo da vlasnici pasa ne smeju na javnom mestu u parkovima, tamo gde šetaju svoje kučiće, ne smeju da im daju nikakvu hranu. I sad zamislite, šeta neko kuče i svoje ruke mu da 2-3 granulice da pojede, a naiđe vaš komunalni milicioner koji ne voli životinje, pa onda palicom udri po vlasniku, a nogom šutiraj kuče. Dakle, takve će vam se stvari dešavati. Nije dobro, niste dobro koncipirali ovu zaštitu komunalnog reda. Vratite se na komunalne inspektore, vratite se na ono što je i do sad dobro funkcionisalo, pojačajte rad komunalnih inspektora, komunalnih redara, zaposlite nove ljude, a u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova neka se formira policija, kako god je nazvali, može i komunalna, ali da bude u okviru MUP-a i da pomaže ovim službenicima lokalne samouprave. To vam je jedino čisto, ustavno i bezbedno za građane. Hvala koleginice Radeta. Vladimir Orlić se javio. Kolega Orliću, za repliku ili po amandmanu, izvolite. Vezano za napomene koje se tiču neposredno člana 34. Dakle, šta je razlika između bilo kakvih obaveza, dužnosti, kako god želite, komunalnog milicionera i čoveka koji se bavi drugim poslom u okviru jedinice lokalne samouprave? Evo, već u članu 35 nalaze se neke obaveze i neki uslovi koji su usko vezani za posao komunalnog milicionera. Pa između ostalog, on treba da prođe kroz odgovarajuće bezbednosne provere i da ima položen ispit. I to je recimo nešto na šta se odnosi obaveza koja postoji, utvrđena je ovim zakonom, a nije onim zakonom koji se bavi obavezama ljudi zaposlenih u jedinicama lokalne samouprave generalno. I dakle, kad se kaže, postoje neke stvari koje su propisane ovim zakonom i one predstavljaju razliku, evo recimo to je jedna obaveza i mislim da je potpuno jasno i da nije ništa sporno da tu obavezu treba da ispuni ili zadovolji čovek koji je zaposlen u komunalnoj miliciji. Što se tiče upotrebe sredstava prinude, to je takođe definisano ovim zakonom, to nije ostavljeno na proizvoljno tumačenje bilo kome. Član 26. Sredstva prinude, dakle sva sredstva prinude, komunalni milicionar može da upotrebi samo ako u obavljanju poslova na drugi način od sebe ili drugog ne može da odbije istovremeni protivpravni napad radi savladavanja otpora, odnosno sprečavanja pokušaja bekstva. Dakle, situacija u kojoj neko, kako je sada opisano, hrani svog psa, nije situacija u kojoj se vrši protivpravni napad na komunalnog milicionera, pa je potpuno jasno da ne može doći, niti će doći do upotrebe sredstava prinude, ni na prihvatljiv, ni na neprihvatljiv način, neće doći nikako. Ali što se tiče drugih pitanja, da li su definisani tehnički uslovi koje treba da zadovolje sredstva prinude, da li su definisani protokoli postupanja u različitim situacijama, rečeno je, i to je tačno, ja se sa tim slažem, da je za problematiku koja se tiče policije ili kolokvijalno ove standardne, obične policije, sve to definisano do tančina. I tehničke karakteristike različitih sredstava, pa i ove službene palice, i različiti protokoli postupanja, sve je to vrlo poznato, vrlo jasno i to smo zajednički ovdje ocenili kao kvalitetno. E, baš to što je tako dobro opisano, baš to što je tako potpuno jasno, baš to se tako u tom obliku primenjuje i na komunalnu miliciju. To vam kaže član 28. Ovlašćenja komunalne milicije utvrđena odredbama 18 do 27. Što dakle obuhvata sve o čemu smo govorili danas. Ali apsolutno sve, ništa nije izostavljeno. Ovog zakona primenjuje se pod uslovima i na način utvrđen zakonom
kojim se uređuju unutrašnji poslovi i podzakonskim propisima o policijskim ovlašćenjima i načinu obavljanja policijskih poslova. Dakle, sve to što ste zajednički danas ocenili kao dobro definisano, na ispravan način utvrđeno, kvalitetno, tako dobro, tako kvalitetno, biće primenjeno i u slučaju komunalne milicije. Mislim da možemo samo zajednički da zaključimo da je dobro što je tako, iako nam je zaista stalo do toga da ova oblast bude adekvatno uređena, da je zajednički podržimo i glasanjem, naravno. Hvala lepo. Hvala, doktore Orliću. Na član 37. amandman je podneo narodni poslanik Petar Jojić. Izvolite, kolega Jojiću. Dame i gospodo, narodni poslanici, gospodine ministre, u članu 37. predviđa se stručno osposobljavanje pripadnika komunalne milicije. Ovako kako ste ga predložili, ne da je uopšte valjano obrazloženje kako će to biti regulisano i da obuka pripadnika komunalne milicije bude rešena na jedinstven način. Ne može biti na ovakav način rešen sigurno, tu će biti šarenila. Jedino rešenje jeste, ako usvojite ovaj predlog, te ne bude izmena i dopuna za mesec, dva dana, a što ja očekujem, jer ovaj zakon neće moći da bude primenjen dok ne bude menjan zakon o policiji. Jedino rešenje za stručno osposobljavanje pripadnika komunalne milicije jeste da oni budu školovani u srednjoj školi pripadnika organa unutrašnjih poslova u Kamenici ili u višoj školi unutrašnjih poslova u Zemunu. Na taj način bi jedino bilo moguće da se na jednom mestu vrši obuka pripadnika komunalne milicije, ali od strane predavača iz organa unutrašnjih poslova, to jeste Ministarstva unutrašnjih poslova. Jer samo tako mogu predavači obučiti koji imaju bogato iskustvo na ovim poslovima, kao što su to poslovi pre svega primene posebno ovlašćenja i održavanje javnog reda i mira, otkrivanje i rasvetljavanje krivičnih dela, a i prekršaja u ovoj oblasti. Jedino, dakle, jeste rešenje da predavači budu pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i da se u školi Ministarstva unutrašnjih poslova ti kadrovi školuju, da tamo polažu ispite, da tamo dobiju diplomu i da budu raspoređeni, dakle, u opštine na obavljanje poslova. Hvala, kolega Jojiću. Hvala puno. Još samo ako mi dozvoli... Hvala. Svima sam stvarno... Reč ima Đorđe Vukadinović, izvolite kolega. Samo kratko, hoću da kažem da se slažem, odnosno podržavam ovaj amandman gospodina Jojića iz razloga koji su ovde više puta navođeni i ne želim da trošim vreme ili otvaram polemiku, ali ne bežim od nje. Dakle, vrlo je bitno, ovo što je rečeno, s obzirom na delikatnost i komplikovanost i kompleksnost tih zaduženja i ovlašćenja ove komunalne policije, onda bi dobro bilo da barem njihova obuka bude, kako rekao, na nivou. Ovo u sve moguće mane i manjkavosti dosadašnjeg sistema obrazovanja ovih naših policijskih kadrova, a on nije bio loš, naprotiv, na svetskom nivou je bio svojevremeno, malo je urušen umeđu vremenu, dakle, mislim da bi onda neka predohrana, kakva takva predohrana protiv zloupotreba vršenja ove dužnosti bilo upravo usvajanje ovog predloga, to je da bar onda oni koji školuju, obučavaju, budu iskusni, pedagoški iskusni, oni koji su to radili i sa policijom. Hvala. Hvala kolega Vukadinoviću. Za reč se javio narodni poslanik Veroljub Arsić. Izvolite, potpredsedniče Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, evo imamo jednu kolegu koja je pre mene govorio, koja je ušetao u salu, diskutovao zakon, ona nije ga ni pročitao. Znači, to je jedan manir koji se dešava ovde i nikada se ne ispriča sve što piše u zakonu, nego se vrti jedna priča
da bi se napao predlagač, vlada, skupštinska većina itd. Ovde je reč o stručnom osposobljavanju lica koja treba da budu komunalni milicioneri. Odnosi se na član 37. zakona, a u tom istom članu 37. piše program stručnog osposobljavanja iz stava 5. ovog člana i proveru stručne osposobljenosti kandidata za komunalnog milicionara sprovodi ministarstvo nadležno za unutrašnje poslove. Znači, isti je onaj organ koji radi obuku sa policijom, vrši ispitivanje policajaca, njihove stručne osposobljenosti, to radi sa komunalnom milicijom. I čak šta više, ista procedura je potrebna da se sprovede i za komunalnog milicionera i za policajca. Znači, mora da se uradi bezbedonosna provera, psihofizički testovi i tako dalje, da ne nabrajam sve. Znači, potpuno iste odredbe imamo. A ovde se stalno nešto predstavlja. Kao da neko želi da imamo komunalnu policiju, miliciju koja će da izađe na ulici i odmah da tuče građane. Kao da nije u pitanju održavanje javnog reda i mira u oblasti komunalnih delatnosti. I ko rukovodi i tako dalje. Ajde da postavimo stvari kako jesu. Ko je suštinski taj koji rukovodi radom komunalne milicije? Nije komandir, nego najčešće načelnik opštinske uprave, koji mora da ispunjava određene uslove, da bi bio to što jeste. A ti uslovi su da bude, malte ne može da bude i sudija osnovnog ili višeg suda. Znači, mora da ima položen pravosudni ispit, mora da prvo da bude diplomirani pravnik, da ima položen stručni ispit i najmanje, čini mi se, 5 godina radnog iskustva na oblastima uprave. Znači, nisu to tek tako davana javna ovlašćenja komunalnoj miliciji. E sad, uvek idemo na to, sa tom pričom, ali zašto to ne radi milicija, policija? Pa imamo jedno pitanje koje je ministar lepo pokrenuo, da li smo mi za neki nivo decentralizacije vlasti ili ne? Možemo da krenemo po priči decentralizacije policije, ali mislim da to nije pametno. Zato što zna se kako funkcioniše policija, zna se kako funkcioniše organi unutrašnjih poslova, zna se da zato imamo posebno nadležnog ministra koji odgovara Narodnoj skupštini Republike Srbije, takva jedna decentralizacija napravila veliku štetu. Međutim, i lokalna rukovodstva imaju svoje potrebe da obavljaju ono što im je zakonom povereno. E sada, ko rukovodi policiji po unutrašnjosti Srbije ili čak i za grad Beograd? Pa načelnik policijske uprave koji ne odgovara predsedniku opštine i ne treba da mu odgovara, nego odgovara za svoj rad ministru unutrašnjih poslova. To znači da ako je u pitanju najobičniji nadzor, čak na divljim deponijama, redovna policija ne mora da izađe. Dužna je samo kada se krši zakon ili je već prekršen zakon. Ali ako predviđamo da će na nekom mestu da bude prekršen zakon, a to radi komunalna inspekcija, onda se dovodi u pitanje da li će uopšte redovna policija da izađe i da spreče jedno takvo kršenje zakona. Sad možemo da krenemo i sa tom pričom da li treba da se poveća broj komunalnih inspektora. Možemo i o tome da diskutujemo, ali da bi neko bio inspektor, mora opet zakonom da ispunjava mnogo strožije kriterijume nego komunalni milicioner. I samo mi nađite inspektora komunalnog ili bilo kog drugog iz uprave neke opštine koji će noću da snima, da prati, da prikuplja informacije, da ne bi došlo do kršenja zakona u vezi komunalnih delatnosti. Evo, to kad mi neko bude pronašao, ja kažem, onda ovaj zakon ne treba usvojiti. Ali, znači, da se razumemo,
na teritoriji cele Republike Srbije. Da postavimo stvari kako jesu. Hvala kolega Arsiću. Za reč se javio dr. Vladimir Orlić. Nemate vi pravo, kolega Jojiću. Sačekajte malo. Dr. Vladimir Orlić, pa onda Đorđe Vukadinović. Dobro. Valjda nije sporno da kažemo nešto. Izvinjavam se, ja stvarno ne znam... Možda bi svi bili zadovoljni kad bi imali sve vreme ovog sveta, ali nema i moram se držati poslovnika. Pa nemojte se ljutiti. Produži vreme, ne valja, ne valja ništa. Ja to znam i u redu je, ne može svima ugoditi. Ali moramo nekako voditi sednicu i ići u skladu sa ovim dnevnim redom koji imamo i u skladu sa temom. Nemojte se ljutiti. Dr. Vladimir Orlić, izvolite. Hvala. Dakle, ja sam se javio po amandmanu, ali siguran sam da nije sporno da i gospodin Jojić kaže šta misli o našim komentarima ovog amandmana. Nije ništa sporno, radimo to ceo dan. Dakle, evo gledam, član 37. stav 8. Predlog je da se posle reči samouprave stavi kao izuzetak, osim ako kandidat nije dobio sertifikat o uspešno položenom ispitu. I to se, dakle, odnosi na troškove osposobljavanja. To je ono na što ste intervenisali svojim predlogom amandmana, što nije u direktnoj vezi sa pitanjem gde se vrši obuka, ko je vrši. To je regulisano ranije u ovom članu i gospodin Arsić je tu potpuno u pravu. Zaista tu obuku realizuju po predlogu ovog zakona upravo oni profesionalci za koje ste vi sugerisali da treba da vrše tu obuku, zato što su u tom domenu u potpunosti iskusni, rade to kvalitetno i oko toga se mi uopšte ne sporimo. Mi se oko toga slažemo. Meni je nešto drugo bilo zanimljivo. Bilo mi je zanimljivo da se javio da, kako je rekao, podrži amandman poslanik Vukadinović. Ja sam siguran da on uopšte nije upoznat sa sadržajem amandmana. Jer da jeste, primetio bi širinu diskusije i odstupanje u odnosu na ono što smo mi imali da prokomentarišemo i što je zapisano u samom amandmanu. Ja znam, gospodin Jojić to čini zato što daje širu diskusiju o celom zakonu danas. Radi to čovek celog dana i ja sam uveren, ja sam se neposredno uverio tokom naše rasprave da čovek odlično poznaje predlog zakona. I prethodni, ovaj, još uvek važeći zakon. Ali gospodin Vukadinović, ja sam siguran da nije ni pročitao ovaj amandman za koji kaže da ga podržava. Niti predlog zakona uopšte. Možda je bio zauzet, ja ne znam, pretpostavljam da je imao puno posla reklamirajući sebe u uspešnom nastupu u Narodnoj skupštini juče popodne. Pretpostavljam da je bio dodatno zauzet najavljujući svoje današnje gostovanje. Siguran sam da će biti briljantno kao ono juče, jer tu negde, na tom Twitteru, ja verujem da gospodin Vukadinović jeste popularan toliko da je najbolji u čitavoj ovoj opoziciji koju okuplja Dragan Đilas, da tamo i dobija onih, kako beše, 2, nešto u proseku, što je za pola ocene bolje nego sam Đilas Dragan lično. Gospodine Vukadinoviću, nije sporno. Mi želimo da vi napredujete u tim krugovima, da postanete vođa tog ekstremnog krila opozicije, ali dajte, ako pričamo o amandmanima i ako se javljate po tom osnovu, da to onda ima nekog smisla i sadržaja. Hvala. Hvala, doktore Orliću. Sada kolega Jojić ima, dakle, ispunjena je mogućnost, naravno, ali prvo Đorđe Vukadinović, vi ste prvi na redu, pa onda Petar Jojić, takav je red. Izvolite, Đorđe Vukadinović. Zahvaljujem, predsedavajući. Naravno da znam i amandmana i zakon, imam ovde i pratim ovde pred sobom, ali zaista nemam nameru da o tome polažem račun gospodinu Orliću, koji je potpuno jasno da i njemu, pa čak i kolegi Arsiću, namera bila nešto drugo, pošto da neki način vrate onu polemiku koju baš nisu najbolje prošli juče. Ali nije reč o tome. Ja zaista nisam hteo danas niti mnogo se mešati, niti da u ovu raspravu generalno se slažem sa idejom i sa ostalim intencijom ovih amandmana koje su kolege podnosile, posebno sa obrazloženjem, dakle, to je gospodina Jojića, ali i niz drugih obrazloženja koje smo ovde čuli, s tim što ja nisam za ukidanje, to je razlika, ja nisam za ukidanje komunalne policije, uprkos svim manjkavostima, ali jesam za temeljnu doradu i pre svega za
razgraničenje nadležnosti koje u svu dobru volju zapravo, mislim da će u praksi velikih problema biti. Jasno je da nije do toga mojim kolegama preko puta, njima je da nastavio neku jalovu polemiku, svi koji ja neću ovoga puta se mešati, da se neki način razvlači priča. Mislim da se pokazalo otprilike kome je stalo do stvarne rasprave, a kome je stalo do jalove politikanske debate. A ono sve što je rekao kolega Arsić, sve što je rekao, poslušajte njegovu diskusiju, tih 5 minuta sad koliko je pričao. Dakle, samo to da vidite, da pustite, već ste shvatiti koliko je komplikovano. Koliko je komplikovano čak u njemu obrazloženju, a kamoli kako će to u praksi da deluju ta razgraničenja i te nadležnosti i poslovi komunalne policije. Nemam ništa protiv da to funkcioniše, bit ću srećan ako funkcioniše, nemam nikakvih ambicija tu da lovim u bilo kakve političke poene, pa čak ni u suštini meni zabavnoj, ali ne konstruktivnoj polemici sa kolegama preko puta. Dakle, sve bio što ste rekli, kolega Arsiću, sve zapravo kazuje na to, evo, bukvalno preslušajte ili pročitajte u stenogramu svoju diskusiju, vidjet ćete koliko je to potvrda ovih sumnji, rezervi ili kritika koje su ovde iznošene delom od mene, a delom od strane nekih kolega sa moje leve strane. Hvala. Hvala kolega Vukadinoviću. Pravo na repliku ima Petar Jojić. Izvolite, kolega Jojić. Dame i gospodo, ja sam govorio o tome da li treba da se pripadnici komunalne milicije školuju u školi nekoj. Da li će imati određeni rok nastave? Ko će biti predavači? Sa kojom ocenom će položiti? Na kom mestu će u celoj Srbiji biti osnovana škola pripadnika komunalne milicije? Samo tako može da se dobije jedinstven obrazovni i stručni ispit i sposobnost komunalnih milicionara. Ovo sve drugo biće šarenilo. Čuo sam da će opštine da sprovode program, jeste. Zaključuje se ugovor sa kandidatom za godinu dana. Međutim, sprovodi program pripadnici unutrašnjih poslova, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova, ali kako? Hoće li ti ljudi biti na školovanju godinu dana ili će samo odlaziti povremeno negde da čuju nešto ko će u kojoj opštini, u kom, dakle, okrugu da osnuje javnu diskusiju ili da pretresa pitanje zakona i školovanja. Prema tome, dame i gospodo, ja sam prošao te škole bezbednosti koje vi niste bili. Ministar nije bio milicionar, ministar nije bio komandir milicije, ministar nije bio načelnik, milica nije bio glavni inspektor, milica nije bio, dakle, u prilici, on je školovao se naravno, ali nije bio u toj strukturi. Nema te stručnosti do te mere da zna šta se na terenu radi. E, dakle, kad policajac komunalni bude u školi godinu dana, neprekidno, dan i noć u školi, kao što su to prolazili brojni pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, samo tako možemo imati komunalnu miliciju. Inače, mi smo protiv takve komunalne milicije, jer to će biti namet na vilajet, koštati mnogo poreske obveznike po opštinama. Hvala. Hvala, kolega Jojiću. Sada pravo na repliku ima Veroljub Arsić. Dame i gospodo narodni poslanici, pa nije ovo uopšte tako komplikovano kao što to želi da se predstavi. Već smo došli do toga, do nekih činjenica da će ti komunalni policajci najverovatnije da budu i stanovnici tih opština gde su komunalni milicioneri. Pa neće valjda da rade protiv sebe i svojih porodica. Isto tako i načelnik lokalne uprave. Pa i on valjda neće da radi protiv sebe. Svi zaboravljamo u diskusiji, ne zaboravljamo, nego uporno se provlači jedan institut primjene sile i da li će da bude taj komunalni milicioner osposobljen. Evo, došli smo do sada u svim diskusijama, kako smo čitali član po član, slovo po slovo, da hoće. I da poslo, i program, i sve obuku se ostalo sprovodi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Pa neće valjda i ono sebe da dovede u nepriliku da to ne radi na kvalitetan način. Ceo sistem komunalne milicije je osmišljen, i to uporno ne žele da kažu
kolege koje ne podržavaju Vladu Republike Srbije, da se pre svega poboljša i bezbednost građana Republike Srbije. Pa valjda je takva jedna namera potpuno ispravna, a ne da će sada neko da ima komunalne milicionere koji će iz čista mira da izađu na ulicu da tuku narod. Pa i njih sprečava zakon koliko sprečava zakon i sadašnju policiju. Ni manje ni više. Potpuno isto. Potpuno isto. Znači, uporno se ta priča provlači ovde. Isto tako, kao što ministar predstavlja neku političku stranku, izlazi na izbore njegova politička stranka, da bi on bio bolji ministar, da bi bio ponovo ministar ili da napreduje, tako valjda i predsednik opštine. Pa vodiće računa šta mu radi komunalna milicija, jer za godinu, dve ili tri opet izlazi na izbore. Hvala, kolega Arsiću. Zahvaljujem. Hvala puno. Vladimir Orlić na redu. Isto. Da, dakle... Imate i vi pravo na repliku, nije sporno, samo se strpite, molim vas, dobit ćete reč. Može opet vremena. Znači, prvo ovaj deo vezan za član 37. Program stručnog osposobljavanja i sve što on sadrži, i prvi i drugi deo i način kako se izvodi i tako dalje, piše u stavu 1, 2, 3, 4, 5. Dakle, definiše, donosi ministar nadležan za sistem lokalne samouprave i ministar nadležan za unutrašnje poslove. Dakle, zna se ko to treba da utvrdi kako. A u ostalom, ova vrsta programa se realizuje već i ova vrsta osposobljavanja se već sertifikuje na odgovarajući način. Jer u prelaznim i završnim odredbama i po ovom pitanju se kaže ono što je započeto, a nije dovedeno do samog kraja, do dana stupanja na snagu ovog zakona, završava se po postojećim procedurama. Dakle, nije to nikakva praznina i nije potencijalna opasnost da se ne zna ko će to da uredi i na koji način. Ono što je meni zanimljivije, kad neko ovde dođe i kaže da ja znam šta ja podržavam i šta sam kazao da se slažem, ali ne ume da objasni šta je to. Meni to ipak govori da on ne zna baš ni na koju sednicu došao ni čime se mi danas ovde bavimo. I kaže neće da govori o onome što je bilo juče, a on je tu nešto izgleda pobedio i mi sad nismo zadovoljni. Zanimljivo mi je da čovek neće da govori o temi koja mu odgovara na neki način. Biće da je istina u stvari sasvim drugačija. Kada mi podsećamo na to da neko sam sebe proglasi za najpopularnije lice među svima u opoziciji, za nekoga koji ima najveći rejting od građana, koga građani bolje ocenjuju nego samog Dragana Đilasa, meni je potpuno jasno zašto više ne želi da govori na tu temu. Jer svi dobro znamo da se to Đilasu ne dopada da čuje. A svi znamo da je Đilas osvetoljubiv čovek, dame i gospodo. To je potvrdio i Vuk Jeremić svojevremeno kada ga je Đilas izbacio iz Demokratske stranke. Baš je ovako lepo opisao kakav je naopak po karakteru Dragan Đilas i kako se odnosi prema onima koji mu se politički zamera. To u ostalom danas zna je Demokratska stranka. Koliko je raspušteno njihovih odbora ovih dana samo, zbog toga što su se na čelu tih odbora nalazili ljudi koji se ne slažu sa tim. Hvala. Da Demokratska stranka, da završim rečenicu, bude prodata, servirana na tacni Draganu Đilasu. Šta je bilo sa dvojicom pokrajinskih poslanika koji su izbačeni iz stranke zbog toga što su lično učestvovali u sastavljanju finansijskog izveštaja i utvrdili da je Đilas potkradao Demokratsku... Hvala, kolega Orlić. Kako oni prođu, tako se boji neki drugi da ne prođu i sami. Hvala. Pravo na repliku, narodni poslanik Petar Jojić, izvolite. Morate ponovo da se prijavite. Izvolite, kolega. Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka jeste za održavanje komunalnog reda. Kako je to objasnila koleginica Vjerica Radeta? I podržavam tako mišljenje, jer u svakom slučaju treba održavati red. Ali imaju još neki drugi organi koji su zaduženi da vode brigu o javnom redu i miru. To su pre svega pripadnici organa unutrašnjih poslova, to jeste ministarstva unutrašnjih poslova. Ono što bi trebalo dati u nadležnost komunalnoj miliciji jeste da održava čistoću grada, zaštitu životne sredine, o poljskim štetama, o kućnim ljubimcima, dakle, ono što bi moglo da se računa, da se radi o komunalnoj delatnosti, a koja ne bi zadirala u ovlašćenja drugih organa. Ovako, Srbija će sada imati na jednoj strani
pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova koji se staraju o održavanju javnog reda i mira, otkrivanju i rasvetljavanju krivičnih dela i prijavljivanju njihovih učinilaca, a s druge strane imaćemo komunalnu miliciju koja će takođe obavljati poslove iz delokruga pripadnika organa unutrašnjih poslova, to jeste Ministarstva unutrašnjih poslova. U tome je sada problem što je to u suprotnosti sa zakonom o policiji, sa zakonom o bezbednosti saobraćaja, zakonom o upravnom postupku, prema tome ne mogu biti ovlašćenja tamo i vamo. Jedino ovaj zakon može da ostane na snazi ukoliko dođe do izmena određenih zakona, a pre svega, kao što sam rekao, policije o bezbednosti saobraćaja, i da na taj način reši se pitanje i zakonika o krivičnom postupku, jer se ovde zadire i ove nadležnosti. Ja nisam imao drugu nameru. Pre svega, ministar naravno ima nameru da se ovaj zakon usvoji i da prođe. Međutim, posledice ovoga zakona će biti dugotrajne ukoliko ne bude u roku od 3-4 meseca tražena izmena i dopuna. Hvala, ili kolega će Jojiću. Ustavni sud ovo morati da stavi van snage. Hvala, kolega Jojiću. Đorđe Vukadinović se javio, ima pravo na repliku. Izvolite, kolega Vukadinović. Da. Pa evo, ja uprkos ovoj izraženoj nevolji da to činim, moram da kažem, ali zaista kratko, gospodinu Orliću, da ne znam čemu je njegov problem sa, pre svega, gospodinom Đilasom, izgleda je to problem, da se na tu kolateralna šteta. Čemu ta fascinacija, ta obuzetost, je li to strah ili želja, ne znam, ili ljubav prema gospodinu Đilasu? Dakle, vi ste uporno ovde, i kada ima i kada nema osnova, podmećete meni ga, i ne samo meni, nego i svaku temu trpati gospodina Đilasa. Da li je to obsesija, fascinacija, strah ili, kažem, neka, možda neki žal? To vi sami vidite ili ćete videti u budućnosti. Ja nemam taj problem. Znači, u mnogim stvarima se slažem sa njim, u nekim stvarima se ne slažem s gospodinom Đilasom. Mislim da je bio i to da kažem, pa da se mnogo iznervirate. Ja mislim da je bio dobar gradonačelnik Beograda. Uvažavam i prostor, da sigurno ima prostora za kritiku. Dakle, je bio dobar gradonačelnik Beograda, ja bih ga lično natjerao da opet bude, a stavio bi recimo gospodina Markovića i ne znam još takve u nadzorni odbor da ga kontrolišu svaki njegov potez. Ali to je tema koja uopšte nije sada bitna. Pričamo o komunalnoj policiji, pričamo o tome da se ja zaista slažem s ovim obrazloženjem koje je ponovo gospodin Jović ovde izrekao. Dakle, sve dileme koje imaju, ne samo on, evo sad sam se na njegovo izlaganje sam se nadovezao. Dakle, tu problema ima, da će problema biti, da mi je potpuno svejedno da li je predložio taj, da li inicijalni taj zakon došao od, ne znam, svojevremeno gradske vlasti i Dragana Đilasa ili od mog brata, od tetke ili, ne znam, rođenog brata kojeg nemam. Dakle, osnova za kritiku ili za sumnje, dileme i brige u vezi sa tim zakonom ima, i postojećim i ovim narednim, i ja isto verujem da će vrlo brzo, kroz 6 meseci ili kroz godinu dana, verovatno doći do najmanje izmena i potrebe za izmenama i dopunama tog zakona i neću imati ništa protiv, neću ovde likovati niti se iriti, bez obzira koja će biti u tom trenutku vladajuća većina. Ali ovo zaista, gospodine Orliću, vi malo se zapitajte čemu ta tolika fascinacija gospodinom Đilasom i da li je to možda, ne znam, možda vi želite, možda namjerno ga projektujete kao lidera opozicije ili ga se plašite kao lidera opozicije. To meni nije jasno. Dakle. Hvala, kolega Vukadinoviću. Doktor Vladimir Orlić, pravo na repliku. Izvolite, doktor. Ako treba da se ima strah od lidera opozicije, to znači da treba da se ima strah od onoga koji je najbolji po rejtingu među svim opozicionarima, je li tako? Tako je. E, onda po tom rejtingu, bar kako je publikovan u Novoj srpskoj političkoj misli, mi bi svi trebalo da drhtimo pred Vukadinović Đorđem, je li tako? Tako je. To bi bio pokazatelj straha. Što se tiče Dragana Đilasa, on je izgleda očekivao da će strah od njega da se zapati svud po dubini Demokratske stranke onog momenta kada je naložio da se raspusti 5 ili 6 odbora. Vi koji sarađujete to znate mnogo bolje. 5 ili 6 odbora zbog toga što ih nisu vodili ljudi koji su Đilasu lično lojalni. Međutim, izgleda to nije uspelo. Nisu uspeli da zaplaše, na primer, pokrajinskog poslanika Demokratske stranke Nenada Borovića i poslanika Gorana Savatića. I zbog toga su ih onda na kraju i isključili iz stranke. I sad,
sami ti ljudi kažu šta je razlog. Dakle, ovo nije tumačenje, niti izraz bilo kakve emocije, ni pozitivne, ni negativne. Kaže, Borović, ja sam na to da je Dragan Đilas potkradao Demokratsku stranku, ukazivao, posebno kad smo kao glavni odbor odlučivali o pristupanju DS Savezu za Srbiju. I rekao da je protiv toga i rekao je da se Đilas, znači ovo su Borovićeve reči, bogatio na račun Demokratske stranke, da nećemo da uđemo u savez i ne treba da uđemo u savez sa Đilasom jer je kamatio Demokratsku stranku i pravio štetne ugovore po Demokratsku stranku. I reči o onom čuvenom finansijskom izveštaju koji smo mi ovde prikazivali. To je pokazatelj odnosa Đilasa prema pitanju straha. On strahom kontroliše ljude. Između ostalog, sklon sam da zaključim, one koji se usude da kažu kako su od njega nešto popularniji, važniji ili nešto bolje znaju, pa sad ti neki više ne smeju to da pomenu, a stajali su iza toga veoma hrabro juče. Što se tiče odnosa prema Beogradu, šta Beograd misli o Draganu Đilasu? Rekao je na izborima, i to ne jednom, rekao je već više puta u nizu. Više puta u nizu, onih 1.200.000.000 duga koje je napravio Dragan Đilas, ostavivši bez novca i penzionere, i decu, i trudnice, i porodilje, uništavajući sve čega se dotakao, Beograd neće da zaboravi. I hvala. Beograd nije imao strah da tom čoveku kaže hvala ti nikada više. Hvala, doktor Orliću. Gospodin Neđo Jovanović čeka već 20 minuta, izvolite. Od prilike tako. Da, Aha, Hvala, predsedavajući. Ja se javljam po amandmanu. Znam, kolega Jovanović, imam Aleksandra Markovića repliku. Nisam ni video. U redu. Jeste lični. Izvinjavam, znam da čekate dugo. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa ja se stvarno zahvaljujem na velikodušnoj ponudi od malopre, ali zaista moram da kažem da nemam tu vrstu ambicije da sedim sa Đilasom bilo gde. Dakle, u bilo kakvom nivou vlasti. Dakle, nadzornom odboru ili šta ste već rekli, dakle, nisam najbolje ni razumeo. Nemam želju da učestvujem ni u kakvim aferama. I ne mislim da je Đilas bio dobar gradonačelnik, čak naprotiv. Mislim da je bio jako loš gradonačelnik, možda i najgori u novijoj istoriji Beograda. Zato što je ostavio grad prezadužen. Ostavio je grad Beograd u dugovima od preko milijarde evra. Možda čak i 1,2 milijarde evra. Koliko god se on trudio da to na neki način nekim posebnim matematičkim veštinama umanji kao dug. Da prizna samo 400 ili 500 miliona, dug je bio oko milijarde, čak i više. Sa pripadajućim kamatama, sa dugovima javnih komunalnih preduzeća, ustanova, gradskim opštinama i tako dalje. I to je nesporno. Dakle, setite se afere Puzzle Grad, setite se afere ugradnje, nabavke i ugradnje onih podzemnih kontejnera. Koliko je miliona evra potrošeno na tu ludoriju? Setite se nabavke španskih onih tramvaja. Koliko je tu tek miliona građana Beograda otišlo u vetar? Setite se Mosta na Adi. Setite se afere bulevara, rekonstrukcije bulevara Kralja Aleksandra. Kada je uhapšen, njegov prvi saradnik tada, uhapšen i procesuiran. I još mnogi, dakle. I setite se čitavog niza drugih afera. Mada ja znam da ste vi naklonjeni Draganu Đilasu, svojevremeno je onaj Boško Obradović vas optuživao što ga niste podržali dok je bio sa Sašom Radulovićem u kandidat za Skupštinu grada Beograda, pa vas je optuživo kako vi zapravo podržavate Dragana Đilasa. Dakle, samo vi podržavate Dragana Đilasa, mi nemamo ništa s tim, mi smo načisto. On je vaš kandidat, on je vaš šef, ali nemojte nas ni na koji način dovoditi u vezu sa tim. Zahvaljujem. Hvala kolega Markoviću, reč ima Neđo Jovanović, izvolite. Prijavite se. Hvala predsedavajući. Ja se javljam po amandmanu i moram odmah u startu da kažem da sve dileme koje je imao predlagač amandmana, odgovor se već nalazi u samom tekstu člana na koji je amandman podnet, tako da i onom ko je podržao ovaj amandman, verovatno iz nekih dnevno-političkih razloga, odgovor je jasan. A on kaže ovako, komunalna milicija je sastavni deo jedinice lokalne samouprave i predstavlja posebnu organizacionu jedinicu te iste lokalne samouprave. Do sad su tu privilegiju ili benefit imali gradovi, sad će moći, dakle moći, da imaju i opštine. I sad da razgraničimo dve stvari koje je zakon veoma, odnosno predlog zakona, izuzetno precizno definiše. A to je da se u okviru jedinice lokalne samouprave definišu samo ugovorni odnos između kandidata za komunalnog milicionera
i način na koji će se on stručno osposobljavati kroz ugovor. Ništa više. Samo stručno osposobljavanje ne vrši jedinica lokalne samouprave, niti može, niti ima kapacitet za tako nešto. To će raditi ministarstva, dva ministarstva u sinergiji. Jedno je ministarstvo unutrašnjih poslova, logično, zbog toga što se radi o bezbednosnim poslovima, zbog toga što se radi o ograničenim merama primene prinude ili prinudnih sredstava, a s druge strane, logističku podršku ćete davati vi kao predlagači, a to je ministarstvo nadležno ili zaduženo za poslove lokalne samouprave. Ne razumem šta tu uopšte može da bude problematično. Suština programa osposobljavanja, pa jeste na težina i jeste na ministarstvu unutrašnjih poslova. Gde će se programi sprovoditi, gde će se obuke vršiti, to je stvar posebnih odluka koje će se donositi kako na nivou ministarstva, tako i na nivou jedinica lokalnih samouprava. I još jedno, jasno su razgraničena, ovo ne još jedno, nego po ko zna koji put, jasno su razgraničene nadležnosti komunalne milicije i nadležnosti ministarstva unutrašnjih poslova. Zahvaljujem se. Hvala kolega Jovanoviću. Na član 40. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Ministar je, kada je odgovarao na neke od primedbi po jednom od amandmana, rekao da je preporuka Zaštitnika građana da se formira ova milicija. Samo bih volela da kažete kojeg Zaštitnika građana, je li to ostalo od Saše Jankovića ili se radi o ovom novom. Ali sada govorimo o amandmanu, odnosno o članu 40. Član 40 je u suprotnosti sa Zakonom o lokalnoj samoupravi, a komunalni milicioneri su službenici lokalne samouprave. I ne možete vi da neke službenike lokalne samouprave da upućujete na neke posebne osposobljenosti ili tako dalje. Zna se da službenik lokalne samouprave mora da polaže stručni ispit za rad u organima. I taj stručni ispit je ono što je potrebno za svakog zaposlenog u lokalnoj samoupravi. Vi ovim članom 40 pokazujete da u lokalne samouprave uvodite ingerencije policije iz nadležnosti ministarstva unutrašnjih poslova. I to tako ne može. I ponovit ćemo koliko god hoćete puta da ovako koncipirana komunalna milicija neće dati nikakve rezultate. Ne da neće dati rezultate, nego će biti mnogo problema u njihovom radu, građani će imati mnogo problema u komunikaciji s njima. To nisu ljudi koji su završili te škole za policajce, to nisu ljudi koji umeju ni da se ponašaju, ni da funkcionišu kao policajci i oni će praviti probleme svojom bahatošću. Ovo neće biti izuzeci. Ljudi, ovo smo vam govorili i o izvršiteljima i o komunalnoj policiji, niste nam verovali. Posle ste i sami videli i zapravo pre svega narod vidi da su to sve pogrešni potezi. Slično je i sa ovim upraviteljima zgrada i tako dalje, ali to nije vaša nadležnost, bit će prilike i taj zakon će doći na doradu ovde, pa ćemo se podsjećati šta je ko o kome govorio. Dakle, ne samo da predlažemo da se ovaj amandman prihvati, nego još jedan put predlažemo, ministre Ružiću, povucite ovaj predlog zakona i organizujte sa kolegom Stefanovićem ove poslove u okviru ministarstva unutrašnjih poslova. Hvala, koleginice Radeta. Na član 41 amandman je podnela narodni poslanik Nataša Spasoje Jovanović. Izvolite, koleginice. U koliziji ovaj član 41 sa ovim što ste napisali u stavu 2 člana 35. Da, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije obezbeđuje proveru zdravstvenog stanja budućeg pripadnika komunalne milicije, to stoji u stavu 2 člana 35, ali psiho
fizičku sposobnost ne, jer način da se to utvrdi je veoma opsežan, to dugo traje i to niste predvideli ovim zakonom, zato što psihofizička sposobnost obuhvata određenu obuku, boravak u policijskom centru u Kamenici i mnoge, mnoge testove koje jedan kandidat za rad u Ministarstvu unutrašnjih poslova treba da prođe. Posao policajca u Ministarstvu unutrašnjih poslova je veoma stresan i opterećujući, zbog toga je to traženo. Ali vi kako ste sad ovde dali sva ova ovlašćenja komunalnom milicioneru, onda je i njegov posao isto tako stresan i opterećujući. Pa čuli smo ovde od pojedinih kolega kako će oni maltene da budu supermeni, pa mogu da rade stvari što rade gorske službe za spasavanje i tako dalje. Ja ne znam da li vi znate, gospodine Ružiću, ali to je nažalost tako. Rađeno je jedno ispitivanje na preko 300 zaposlenih u MUP-u. Kada se desilo one poplave 2014. godine, jedan broj policajaca nije znao da pliva. Jedan deo policijskih službi nije prošao obuku spasavanja utopljenika. Određen broj nije znao da upravlja čamcima, čak ni da vesla. Jedan broj njih nije znao kako se pravilno postavljaju nasipi. A vi ste nama ovde rekli da su oni apsolutno spremni u svakom trenutku da pomognu, da urade to, to i to, a sada, osim toga što će MUP da pomogne kod izdavanja njihovog lekarskog uverenja, oni, gospodine Ružiću, uopšte nemaju takvu obuku. Jer da oni imaju istovetnu obuku, što je neko malo pre ovde rekao, a nije tačno, kao pripadnici policije, pa znate, oni bi stvarno morali da rade i trčanje na određenoj dužini, morali bi da rade druge neke vežbe koje su veoma, veoma zahtevne, čak i za kandidate za vatrogasce. Prema tome, ili prihvatite ovaj amandman, ili ako je već to tako, dok se ne ukine stvarno ovo i ne osnuje u okviru MUP-a komunalna ili već kako neka redarska služba, ovo je neozbiljno, jer ko zna ko će ovde da radi, ili onaj ko je na vašoj nekoj kvoti za zapošljavanje po gradovima, gde će gradonačelnik, predsednik opštine da izdaje uverenja. Hvala, koleginice Jovanović. Na član 42 amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Član 42 govori o proveri bezbednosnih smetnji komunalnih milicionera. I predvideli ste ovim zakonom da ta provera može da se vrši po nalogu predsednika opštine. Da li je vama to logično, gospodine ministre? Odakle predsednik opštine kvalifikacija i stručno znanje da bi on uopšte imao osnova da traži proveru bezbednosnih smetnji za obavljanje posla nekog komunalnog milicionera? Vi dobro znate kao nadležni ministar ko su sve predsednici opština. Predsednici opština su i vozači, i kuvari, i konobari. Naravno, to su političke funkcije, izbor je stranaka koje sa takvim predlozima izlaze pred građane i oni imaju pravo da biraju koga god hoće, ali to ne znači da neko, ako postane predsednik opštine, pa čak i ako kupi diplomu, da on automatski postaje kvalifikovan za ovako ozbiljan posao. Zamislite, ministre Ružiću, da je recimo onaj prethodni predsednik opštine Alibunar ili prethodni predsednik opštine Grocka ili prethodni predsednik opštine Požega, da im je palo na pamet da im smeta neko ko radi u komunalnoj miliciji zato što je možda otkrio njihove malverzacije, njihove kriminalne radnje i da bi sakrio te svoje radnje, proglasi da je taj komunalni milicioner da nije bezbednosno siguran, da treba vršiti bezbednosnu proveru, da bi oni zapravo prikrili svoje malverzacije i svoje kriminalne radnje. Govorim o predsednicima opština koji su već bili u pritvoru, protiv kojih se vodi krivični postupak zbog zloupotreba, zbog krađa i tako dalje. I takvom nekom vi zakonom dozvoljavate da on utvrđuje da li
za nekoga treba vršiti dodatnu bezbednosnu procenu. Ponavljamo, kako god govorimo član po član, svaki je dokaz više da ovo nije dobar zakon. Hvala, koleginice Radeta. Na član 43 amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčiću, samo se prijavite. Prijavljuju. Evo šta Srpska radikalna stranka predlaže, pošto u ovome zakonu komunalni milicionar se tretira kao svaki zaposleni lokalne samouprave. A ovde u ovome članu imaju na neki način poseban status kada je u pitanju sprovođenje neke disciplinskog postupka ili odgovornosti za ta lica. Mi kažemo da se i to tretira kao i svi zaposleni u lokalnoj samoupravi, u organima lokalne samouprave, a ovde je dodato da pri postupku koji bi se vodio protiv pripadnika komunalne milicije primenjuju se i snimci i drugi materijali kao dokaz njihove odgovornosti. To je onako malo čudno, nije to neki veliki napor ministra da se ne pravi takva razlika. Ako za one koji su radnici uprave ne koriste se snimci, ne koriste se dodatni materijali, zašto bi ovde apostrofiralo se u zakonu da za ove ljude treba koristiti te snimke? Na kraju krajeva to vrsni pravnici znaju, nije to neki dokaz. Ali zašto da ih svrstavamo u neku posebnu kategoriju? Ono što Srpska radikalna stranka vidi ovde kao problem, to je upravo ovo što su pojedine kolege htjele da govore, o čemu su nešto govorili, a to su načelnici ovih policija. Koliko to ima diplomiranih pravnika koji ispunjavaju sve ove uslove koje treba da čovjek ima da bi bio načelnik komunalne milicije? Koliko njih ima u Pirotu, koliko ih ima u Beloj Palanci, koliko ih ima u drugim manjim opštinama? Ne možete zadržati tamo pravnika diplomiranog, a ne sa položenim pravosudnim sa ovoliko poena koliko treba da ima. Znate, morate da ipak prilagođavate te zakone i zakonske odredbe nekim realnim uslovima. Zašto ne bi čovjek koji je završio fakultet organizacionih nauka ili neke druge društvene fakultete mogao da aplicira da bude načelnik komunalne policije? Ovako ćete imati milicije, ovako ćete imati miliciju, a načelnika nećete moći da nađete ili će morati da ga uvoze iz većih urbanih sredina, ali teško da se neko odluči da iz Beograda ide u Belu Palanku u procesi u suprotnom smeru. Hvala, kolega Mirčiću. Na član 44 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radović. Reč ima Jelena Žarić-Kovačević. Hvala vam, predsedavajući, uvaženi ministre. Stigli smo do člana 44. Podnosioci amandmana su očigledno očekivali da će im amandmani na ranije članove ovog predloga zakona biti prihvaćeni, pa su podneli amandman kojim se traži da se tačka prva u stavu prvom u članu 44 briše. Inače, član 44 odnosi se na teže povrede dužnosti iz radnog odnosa, a tačka 1 odnosi se na nezakonitu upotrebu sredstava prinude. Pa sad zamislite da se desilo da su ti raniji amandmani odbijeni, a da je ovaj amandman nekim slučajem prihvaćen. Dakle, samo zahvaljujući zaposlenima u ministarstvu, odnosno u vladi, koji su radili ovo mišljenje koje je pred nama, jer su na to ukazali, tako nešto se neće desiti. Ali kada govorimo o suštini amandmana, slažem se da ga treba odbiti, jer logično je ako je komunalna milicija ovlašćena na upotrebu sredstava prinude, onda će se kao teža povreda dužnosti iz radnog odnosa svakako inkriminisati nezakonita upotreba sredstava prinude, kao i da je normalno da će se govoriti o odgovornosti komunalne milicije. Kao i sve ostale amandmane koje je podnela ova grupa poslanika, i ovaj amandman treba odbiti. Želim samo da se nadovežem
Slušala sam malo čas raspravu i krug replika koji se odigravao u Narodnoj skupštini. Ja sam, vi ste videli, gospodine Marinkoviću, uglavnom sa stručne strane obrazlagala amandmane i svoje mišljenje zašto smatram da neki amandman treba odbiti ili prihvatiti. Ali ono što sam imala prilike da čujem jeste konstantna namera da se naravno kritikuje predlog koji je predložila vlada i da se kritikuju poslanici Srpske napredne stranke kao i uvek koji će podržati taj predlog i nešto što je vrlo loše za građane i situacija koja se ovde stvara, slika koja se stvara, to je da kao da mi želimo da sad stvorimo neku vojsku koja će ići po ulicama naših gradova i opština da tuče narod. Naravno, komunalna policija neće biti takva, to jest sada nije takva, odnosno komunalna milicija, kada ovaj zakon bude stupio na snagu, neće biti takva. Što se tiče obuke, pa ne možemo baš da kažemo da ti ljudi nisu školovani ili da nisu stručni. Neko od njih radi sa srednjom školom, neko radi sa višom školom, neko radi sa fakultetom, ali ne možemo baš da kažemo da je to kakva takva obuka. Ne može da obuka da bude kakva takva ako je organizovana u saradnji Ministarstva državne uprave, lokalne samouprave i Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, oni organizuju i zakazuju obuku usled potreba jedinice lokalne samouprave za određeni broj komunalnih policajaca u ovom trenutku. Ta obuka se drži u Sremskoj Kamenici gde se drži obuka i za ove, da kažem, obične policajce, odnosno za policajce koji nisu komunalni policajci. Oni imaju više predmeta, oni tamo imaju i teoriju i praksu, posle toga polažu stručne ispite, polažu i to trčanje i te borilačke veštine i tako dalje, tako da nisu baš komunalni policajci neki divljaci koji će sada po ulicama gradova i opština da biju naš narod. Sa druge strane, šta je sa ljudima koji čine prekršaje iz tih oblasti? Šta je sa onim ljudima koji se parkiraju na zelenim površinama? Šta je sa ljudima koji bacaju đubre pored kontejnera? Šta je sa ljudima koji učestvuju u vanpijačnoj prodaji? Pa naravno da mi želimo komunalni red, a ne komunalni nered. Upravo zbog toga smo i imali prilike da diskutujemo o ovakvom zakonu. Ja se više neću javljati da govorim o amandmanima, želim samo na kraju da kažem da ću sa svojim kolegama i koleginicama iz poslaničke grupe Srpske napredne stranke podržati ovaj predlog zakona. Zahvaljujem se. Hvala, koleginice Žarić Kovačević. Na član 4. amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Da, na 44. Rekao sam, dobro, u redu, možda sam pogrešio, izvinjam se, na član 44. Na član 44. amandman je podnela narodni poslanik Ružica Nikolić. Izvolite, koleginice Nikolić. Zahvaljujem, gospodine Marinkoviću, dame i gospodo narodni poslanici. Član na koji smo podneli amandman propisuje teže povrede dužnosti iz radnog odnosa i u ovom članu 44. vi taksativno navodite koje su teže povrede dužnosti iz radnog odnosa za koje je odgovoran pripadnik komunalne milicije. Naš amandman koji smo podneli konkretno se odnosi na tačku 11 u kojoj se kaže da je odbijanje lekarskog pregleda jedna od težih povreda dužnosti. Mi smo tražili da se ova tačka briše. Tražili smo ne zato što smatramo da je to u redu, naprotiv, već zato što predsednik opštine nije kvalifikovano lice da zaposlenog upućuje na lekarski pregled. Da li je predsednik opštine, koji je, na primer, ekonomista ili vozač, ili ne znam koje profesije druge, da li je on kvalifikovan da pošalje zaposlenog na lekarski pregled? I na kraju ove naše argumentovane diskusije na konkretnim primerima smo vam ukazivali na brojne nedostatke ovog zakona i pozivamo vas još jednom da ovaj zakon povučete iz procedure jer njegovom primenom se neće uspostaviti nikakav komunalni red, već će biti samo problema prilikom primene ovog zakona. Zahvaljujem. Hvala, koleginice Nikolić. Reč ima po amandmanu gospodin Neđo Jovanović. Zahvaljujem se, predsedavajući. Pošto se više neću javljati po amandmanima, želim samo da skrenem pažnju na nemogućnost primene i ovakvog predloga amandmana, imajući u vidu da bi doveo do totalnog besmisla samog zakona. Zbog toga što
je jedan od osnovnih elemenata radno-pravnog statusa upravo ta takozvana zdravstvena osposobljenost. S druge strane, poruka poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije građanima jeste da se ovaj zakon u svakom slučaju treba podržati. Da ne smemo pozivati na građansku neposlušnost, već na poštovanje zakona. Da komunalne milicionere ne smemo doživljavati kao huligane na ulici, već ih moramo doživljavati i prihvatiti kao nekoga ko uvodi red, prevashodno komunalni red. Ne smemo generalizovati i od pojedinačnih slučajeva kompletnu situaciju predstaviti kao lošu, jer to nije tačno. S druge strane, komunalni milicioneri, imajući u vidu nadležnosti koje su im ovde propisane, moraju u određenim situacijama primenjivati i mere represije. Građani treba da shvate da su te mere represije ograničene. Ono što je jako važno kao poruka građanima Srbije jeste da nikada komunalni milicioner ne može biti saobraćeni policajac, niti saobraćeni policajac komunalni milicioner. Isto tako, redovni policajac Ministarstva unutrašnjih poslova ne može zavoditi komunalni red, niti to može biti suprotno. Kamo lepe sreće da je taj komunalni red uspostavljen ranije. Ne bi imali posledice koje smo imali, ne bi se susretali sa situacijama sa kojima smo se susretali, ne bi doživljavali građani sa leve strane Dunava ono što su doživljavali, gde su im uništeni domovi, gde im je voda odnela imovinu, gde su ostali bez krova nad glavom. Da smo imali komunalni red i adekvatno postupanje komunalne policije, mnogo što šta u državi bi bilo uređeno. Ne može komunalna policija biti integrisana u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. Zbog toga što će se učiniti neefikasnim Ministarstvo unutrašnjih poslova s jedne strane, a s druge strane građani neće doživeti ono i dobiti ono što zaslužuju, a to je povećani stepen bezbednosti i sigurnosti i njih samih i životne sredine i njihove imovine. Uvaženi ministre, na samom kraju poslanička grupa Socijalističke partije Srbije na neki način čak i traži da se strogo i najstrožije sankcionišu svi pripadnici komunalne milicije koji prekoračuju svoje ovlašćenje. Da se na neki način da instrukcija, pošto se naređenje ne može dati jedinicama lokalnih samouprava, da kroz sve ove mere nadzora, kroz sve ove mere kontrole rada komunalne policije koje su propisane ovim predlogom zakona, strogo vode računa da ne dođe do prekoračenja ovlašćenja. Da se ne ruši ugled komunalne milicije i da ono što je krajnji cilj Vlade Republike Srbije, a to je život u pristojnoj državi, da se taj cilj ostvaruje i na ovaj način. Drugi način ne postoji. Sve ono što socijalisti smatraju bitnim, mi smo danas pokušali da iznesemo. Da li smo uspeli, to neka ocene građani Srbije, da li su naše poruke dovoljno jasne, argumentovane, opet će ceniti građani Srbije, a mi ćemo ostati uvek na istoj liniji. Poštovanja zakona, podrške vladi kada donosi ovakve zakone, u svakom slučaju kvalitetne predloge zakona, i nadam se da ćemo u tome zajednički uspeti. Zahvaljujem se. Hvala kolega Jovanoviću. Na član 45. amandman u istovetnom tekstu podneli su narodni poslanik Sreto Perić i zajedno narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Reč ima kolega Perić. Izvolite, kolega Perić. Gospodine ministre, pošto smo skoro na samom kraju vezano za ove amandmane, mi iz Srpske radikalne stranke imamo jedan predlog za vas. Neka vaše ministarstvo sprovede jednu anketu da se mi izjasnimo koji smo sazreli, dozreli, da nam ne treba komunalni policajac, a svi drugi koji to ne urade, znači i treba. Pa ćemo mi otprilike imati jedan čovek, jedan policajac. Po glavi. E, sad,
da idemo vezano za ovaj član 45. Jutros je jedan kolega rekao da su postojale skrivene namere kod Demokratske stranke prilikom prvog uvođenja, odnosno donošenja zakona o komunalnoj policiji. Evo ga najbolji primer da je predlagač imao skrivene namere prilikom predlaganja ovog zakona. Ne znači, gospodine ministre, da ste vi taj predlagač, je vlada, jer vi ovde kažete raspoređivanje van komunalne milicije. Ja razumem ako je nekom prestao radni odnos zbog toga što lokalna samouprava više nema sredstava, a opredelila se u jednom momentu da uvede komunalnog policajca, odnosno komunalnu policiju, nestalo sredstava da mu se obezbedi mogućnost zaposlenja, odnosno zasnivanja radnog odnosa u okviru lokalne samouprave. Ali ovde imamo jednu drugu situaciju, gospodine ministre. Vi ste ovde sve negativne primere. Dakle, ono komunalnog milicionara koji nije ispunio uslove za dalje vršenje tog posla. Zatim imate situaciju da oni protiv koji se vodi sad krivični postupak ili neki drugi postupak i čak one koji su osuđeni pravosnažnom presudom na neku kaznu zatvora, da će biti raspoređeni na neke druge poslove. Ima li boljeg dokaza da ovde postoji neka skrivena namera predlagača? Ili izvodimo drugi zaključak, da su ova radna mesta mnogo skupa, pa kad se uzme novac, to opet nema mnogo veze sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu, onda se mora voditi računa o tome. Ili da jedno ovako radno mesto zahteva obezbeđenje velikog broja glasača na sledećim izborima. Trećeg nema, jednostavno ne postoji. Pa ovde su neke kolege, ja ne mogu da shvatim, počeli da sumnjaju u ispravnost obavljanja redovne policije svoje dužnosti, što u svakom slučaju ima pojedinaca koji nisu dorasli tom pozivu, ali ne znači da nam je generalno takva situacija. Rekli smo da je bila komunalna policija ranije, mi bi imali daleko bolju bezbednost. Pa uopšte se ovde ne radi o toj vrsti bezbednosti. Najbolji predlog koji je se mogao čuti ovde jeste ono što su izneli poslanici Srpske radikalne stranke. Hvala. Ovaj zakon je potpuno besmislen. Sledeći malo bolje je kolega Bora Kovačević, što je predložio da dođe do ujedinjenja te policije ili nečeg sličnog. Hvala. Hvala kolega Periću. Na član 46. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Tatjana Macura, Vladimir Đurić, Aleksandar Stevanović i Nemanja Radojević. Da li neko želi reč? Ne. Na član 47. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite, koleginice Radeta. Pravo je kolega Sreto Perić kada je govorio o skrivenim namerama. Formalno mi ćemo dobiti novi naziv, policajci će biti milicioneri i morat će se raditi nova sistematizacija i onda će biti ono, ako se sećate, kada je Zoran Đinđić pročišćavao i dovodio svoje ljude u službe bezbednosti, pa je onda državnu bezbednost formalno pretvorio, preimenovao u bezbednostno-informativnu agenciju i to je bio osnov da uradi to što je uradio tada u službama bezbednosti. Ali, mi smo ceo dan, evo dva dana govorili o predlogu ovog zakona i interesantno je da od poslanika koji podržavaju ne svih, nego ponekih, da stalno provejava da oni daju stručne stavove, iznose stručna mišljenja, a mi smo valjda nestručni. Ne, nismo. Vrlo stručno smo obrazložili svaki amandman koji smo podneli. Vrlo argumentovano takođe. Mi, srpski radikali, zalažemo se za uvođenje reda u komunalnoj oblasti. Zalažemo se za uvođenje reda u celoj Srbiji. Zalažemo se za smanjenje maksimalno korupcije. Zalažemo se za politiku koja je u interesu svih građana Srbije, svakoga ko u Srbiji živi. Dakle, nemojte nama da govorite da se samo vi, zato što ste vi u prilici da predložite zakon, da se vi zalažete za nešto, a mi kažemo nije vam dobar predlog zakona, pa se mi onda zalažemo za nešto što nije dobro za narod. To jednostavno nije tačno. Koncepti nam se ne slažu, zato ste vi vlast, mi opozicija, ali ne možete, možete da kažete da je vama neprihvatljivo ovo što mi kažemo, kao što je nama neprihvatljivo to što vi predlažete, ali ne možete reći da ste vi stručni, a da mi nismo. Uglavnom, građani Srbije treba da znaju da će ovim zakonom dobiti komunalne milicionere, da će to biti čike koje će im dolaziti na vrata često i bez uniformi, tako piše u zakonu.
Pa sad, ko je lud, neka im otvori vrata. Oni će im dolaziti kada ih komšije prijave da im plače dete, da im laje kuče, da hrane kuče u parku, a samo da znaju ljudi šta ih čeka. Kažu stručnjaci, 10 decibela je šapat, 20 decibela je disanje, to je ukupno 30 decibela. Znači, u stanu nije dozvoljeno ništa osim šaputanja i disanja. Pa sad vidite kako ćete preživeti s tim kad vam dođu ovi u različitim uniformama, jer svaka lokalna samouprava će određivati kakvu će ko nositi uniformu, ako ide uniformu, uniform, jer može i bez uniforme, kakvu će stavljati oznaku, i to je ovaj član 47 o kojem govorimo. I znate na šta će ovo ličiti? Jel se sećate onog vremena kada su saobraćajni policajci istrčavali iz grmova? Koliko je bilo udesa saobraćajnika kad čovek vozi, pa vozi i brže nego što je dozvoljeno, i to svakako treba da se spreči i da se kazni, ali ne na način da policajac istrči ispred njega i da on ne zna da li će da koči, da li će da produži i napravi haos. Tako će biti sada. Dolazi neki čovek bez uniforme, nosi samo neku karticu koju može da napravi na svakom mestu i pojavljuje se da vam kaže da dete ne sme da vam plače, jer ćete platiti kaznu za to, da vam kaže da vi vašeg kućnog ljubimca šetate, da ne smete da mu date granulicu da pojede, jer ćete, ako to radite, platiti kaznu, da ne smete da pustite malo glasnije televizor, to što neko u kući ne čuje baš dobro, žao mi je, neka gleda slike, jer ne date vi ovim zakonom, neće dozvoliti ovi vaši koji će dolaziti na vrata, ili bez uniforme, ili sa šarenolikim uniformama, ili sa šarenolikim oznakama. Hvala. Dakle, završavam, molim, evo, samo jednu rečenicu, pošto je poslednji amandman, gospodine ministre, i poslednja šansa, povucite ovaj predlog zakona, a komunalnu miliciju izvolite uvesti u redovnu policiju. Hvala. Hvala, gospođo Radeta. Reč ima dr. Vladimir Orlić po amandmanu. Izvolite. Tako je, po amandmanu. Hvala, gospodine predsedavajući. Dobro je bila današnja diskusija. Ovako, dobro smo se osvrnuli na sve članove zakona i na predložene amandmane svakako. Kada je reč o stručnosti koja je apostrofirana malo čas, ja ne znam da li je to stvar stručnosti, ali potrebu da se ljudi plaše zakonom, ja ne razumem. Nema potrebe za tako nečem. Mi smo danas govorili da postoje vrlo jasna određenja koja jesu sastavni deo teksta predloga, kojima se govori pod kojim uslovima nešto može, pa između ostalog i pod kojim uslovima može pripadnik komunalne milicije da bude na zadatku, dakle, strogo u vezi sa svojim poslom i u skladu sa ovlašćenjima, a da to ne bude u službenoj uniformi. Dakle, može samo ukoliko je to njegov nadređeni i strogo u okvirima onoga što jeste predmet rada komunalnog milicionera naložio i predvideo. To, naravno, nema veze sa onim što smo čuli malo pre. Da li će neko dolaziti često i šta će meriti, i da ne pričamo sada o tim vrednostima, nije to toliko važno. Važno je da se zna da se na ljude računa i kad se u ljude ulaže, a to ima veze sa onim pitanjem da li može lice koje je osposobljeno za poslove komunalnog milicionera da bude raspoređeno i na druge dužnosti. Kad se, dakle, u ljude ulaže i oni postignu određeni nivo kompetencija, znanja, veština koje su pokazali, da li mogu da budu upotrebljeni na bilo koji način u okviru sistema lokalne samouprave ili ih se treba odreći, recimo u situaciji kada više ne zadovoljavaju psihofizičke uslove, prolazi vreme, čovek stari, možda u nekom trenutku više nije za teren, ali jeste kvalitetan čovek i može da radi druge poslove. Smatram da ima smisla pronaći rešenje da se kvalitetan čovek i u takvim uslovima upotrebi. Sa druge strane, postoji neka vrsta obaveze prema onim ljudima koji su angažovani u nekom trenutku. Evo sad, na primer, mi zakon usvajamo, uvodimo, dakle, rigoroznije uslove, to smo objasnili, veće zahteve, ozbiljnije zahteve nego što su bili na snazi do danas. Da li treba automatski pokazati ka vratima svima onima koji jesu angažovani u tom sistemu komunalne policije danas, a ne mogu da izađu u susret ili zadovolje te strože uslove, ili treba ljude, ako jesu kvalitetni, iskoristiti na odgovarajući način.
Ja mislim da svakome treba pružiti šansu da učestvuje na pametan način, na način koristan društvu, ako je u stanju da tako nešto pruži. Najvažnije od svih napomena koje smo čuli na samom kraju jeste kakav je naš odnos prema policiji, dakle ovoj klasičnoj policiji u našem društvu danas. Ako je pitanje bilo usmereno narodnim poslanicima Srpske napredne stranke ili našoj stranci u bilo kom smislu, odgovor je potpuno jasan. Dakle, mi podržavamo našu policiju i jesmo ponosni na način kako policija svoje dužnosti realizuje danas, kako obavlja svoj posao. Posao, dakle, neposredno važan za zaštitu svih građana naše zemlje. Ne samo zbog izvanrednih rezultata koji se mere tamo nekim pokazateljima, to rade stručnjaci, ako o stručnom pristupu govorimo danas, pa pokazuju da se recimo stopa kriminaliteta konstantno smanjuje, već godinama unazad. Ako hoćete od kvartala do kvartala ili iz meseca u mesec, što je pokazatelj da ti ljudi odlično rade svoj posao. Već i pokazujemo svoj odnos prema njima time što uvažavamo njihove rezultate na pojedinačnim primerima ili slučajevima. Znate, kada se dogodila ona neprijatnost Borku Stefanoviću pre nekoliko meseci u Kruševcu, policajac je tu reagovao. Policajac koji je bio prisutan na licu mesta reagovao je neposredno i pomogao tom Stefanoviću. Neće posle to da kažu i da priznaju. Ni Borko Stefanović, ni ova ekipa oko njega. Već naprotiv, mnogo su laži izgovorili na tu temu, ali činjenica je da mu je tada policajac pomogao. I to ne samo da mu je pomogao, nego je više udaraca primio, spašavajući njega. A onda se pojave i taj Stefanović lično, ali ljudi oko njega, je Đilas, Jeremić, onaj Zelenović, ovi Bastaći, i svi kažu, sistem je hteo, zli sistem, verovatno Aleksandar Vučić opet imenom i prezimenom, mi svi sa njim, da napadne Borka Stefanovića. A šta je policajac koji mu je spasao, koji ga je spasao tom prilikom, ako ne čovek koji radi za državu neposredno? Dakle, to vam je pokazatelj kako se danas reaguje, kako je svako zaštićen kao građanin, a opet sa druge strane, niko ne može da računa da je po bilo čemu poseban ako se politikom bavi. Pa ta policija ume i hoće da dođe na vrata i ljudima koji su izabrani predstavnici Srpske napredne stranke, ako za to postoji potreba, ako se neko o zakonu ogrešio ili postoji osnovana sumnja za tako nešto. I za to imate sijaset primera u mesecima unazad. Govorili ste i o tim primerima danas. Dakle, policija svoj posao obavlja visoko profesionalno. Ko hoće da unese bilo kakav trag sumnje u to na koji način policija obavlja svoj posao? Pa oni koji se uporno zalažu da se naruši mir i stabilnost ovoga društva. Upravo ti, okupljeni oko Dragana Đilasa, konstantno vam emituju najnegativniju moguću propagandu na račun naše policije i toga kako ona obavlja svoj posao. Da li je iko, i danas smo to rekli, evo baš na ovoj raspravi smo na to podsjetili, da li je iko video jednog policajca da je pokušavao da popreko pogleda ljude koji su, i kad nisu prijavljivali skupove, šetali po Beogradu ili bilo kom drugom gradu? Pa nije. Nije. Rečeno je, demokratska zemlja, neki je širok put svima, samo nemojte da ugrožavate druge ljude, samo nemojte da ugrožavate tuđu imovinu, slobodno šetajte koliko vam je volja i kad niste prijavili i šator stavite na travnjak i ako niste prijavili, znamo svi, i vi i mi znamo da to nije po zakonu, ali niko vas neće dirati, niko vas ni popreko pogledati neće. Samo ne dirajte druge ljude i ne uništavajte ono što je tuđe. Teško im je bilo i tu elementarnu molbu da usliše do kraja. Pa znate šta su radili i u radioteleviziji Srbije, i ispred zgrade predsedništva, i ispred stanice policije, istog tog dana kada su rasturali znakove i ograde oko predsedništva Srbije. A šta je policija radila? Da li je ikada primenila silu, čak i srazmernu onome čemu je bila izložena? A gađali su je flašama, a potezali su noževe na nju, a pokušavali su da je pregaze nekim kombijem. Nije. Reč je o, dakle, ozbiljnim ljudima, vrhunskim profesionalcima koji su u stanju da otrpe ono što verovatno niko drugi ne bi. Jer znaju da je važno da mi zadržimo ozbiljnost i taj mir sačuvamo i stabilnost sačuvamo i da bi izaći u susret onima koji namerno pokušavaju da izazovu nemir i obračune, bilo najgore što možemo da uradimo, jer oni to hoće. A mi baš treba da se trudimo da im ne uspe ni jedna provokacija, da im ne uspe želja da izazovu nemire u ovom društvu. Nerede, ako hoćete, kad se Dragan Đilas unese u lice, videli ste sigurno te snimke, policajcu, poštenom čoveku koji profesionalno radi svoj posao, i preti mu, otvoreno mu preti,
Šta ti hoćeš, šta ti ima da radiš? Jel ti razmišljaš šta će da bude sa tobom i sa tvojima kada ja dođem na vlast? To je pokazatelj najgoreg mogućeg odnosa prema policiji. I tom čoveku lično, ali prema policiji u celini. I tu vrstu bahatosti, to dobro znate, pokazuje taj isti Đilas i ova ekipa oko njega i prema drugima. Prema svima kojim se ne dopadaju na bilo koji način. Evo danas su to ponovo uradili nekim novinarima. Ponovo su pretili tako isto tim rečnikom novinarima jedne televizije. Šta ćete vi razmišljajte? Gotovi ste kad mi dođemo na vlast. I čovjek pita, čekajte, šta je ovo, je li ovo neka pretnja? A Đilas onako samouvereno kaže, ma to vam je moje lično obećanje. Dakle, tu vrstu bahatosti koju su demonstrirali prema novinarima drugih kuća i ljudima iz jednog dnevnog lista, isto tako je prećeno, isto tako. I to ne jednog, sad sam ja pogrešio. Znam bar dva dnevna lista. Ljudi su govorili javno na televiziju, izašli da se požale na što ovo liči, kakav je ovo odnos prema novinarima. Postavi neko pitanje Draganu Đilasu koje mu se ne dopada, a ovaj odmah krene sa otvorenim pretnjama. To je, dakle, pokazatelj nepoštovanja, elementarnog nepoštovanja prema različitim profesijama i, recimo, tim medijima, ako treba da pričamo o tome ko ih u ovoj zemlji poštuje, a ko ih ugrožava, ali i prema policiji. Kada se dogodi da, na primer, neko dobije poziv da se javi tužiocu u Panče, a to se desilo onom zameniku Đilasovom u Skupštini grada Beograda, pa taj namerno neće da se odazove na poziv. Taj namerno provocira da dođe policajac na vrata i da kaže dobili ste poziv, šta je sporno, hoće da vas vidi nadležni tužilac. E da bi to sutra opet prikazao kao neku strašnu policijsku represiju, kao brutalnost, kao šikanu, šta god. To vam je pokazatelj odnosa i prema toj policiji i prema tom tužilaštvu i prema državi u svakom smislu. Ali to je naravno manir političkih kukavica. Ljudi potpuno bezidejnih, praznih, koji ne mogu da ponude ništa drugo. Šta vam treba da privlačite pažnju na taj način? Da izigravate žrtvu, a svima je jasno da je reč o običnom glumatanju i lagarijama. Primate pozive, ne odazivate se jednom, dva, tri, četiri puta, pritom ste sami toliko pametni da priznajete, da znate da vam stižu pozivi, jer kažete da, tamo posle nekog trećeg sam ih zvao telefonom, da im kažem da je uopšte nisam na toj adresi na kojoj oni šalju. Znači, znaš da ti stižu i ne odazivaš se. Da bi onda kada dođe policija i kaže ovo je prevazišlo sve mere, vi ste dužni da se pojavite kada vas neko pozove, vi rekli evo proganjaju me, evo utamničišem. Kad pretite, kao što su pretili ovi vajni profesori, docenti, o njima je govorio i kolega Atlagić danas, dugim cevim, pa onda dođe neko da vas pita, izvinite, jel možete da ponovite, ali ovog puta za naš zapisnik, da to u policiji bude evidentirano, šta ste rekli? Nije to nikakav progon i šikana, nije to maltretiranje, nije to nikakav pokazatelj diktature, što su sve u stanju da pričaju dan i noć ako treba. Ne, to je jedan normalan odnos prema zakonu. Šta je ako nije? Potpuno neprihvatljiva pretnja, kad neko poput onog Bakića kaže, ali citiram vam ga, da su imali duge cevi, pa i da upadne. Je li to saglasnost sa tim da se upada s dugim cevima? Je li to poruka treba upadati s dugim cevima? Treba upadati ako je sa dugim cevima. Po tim uslovima to je dobro. Je li tako rečeno? Pa je to bilo malo. Trebalo je valjda još pojačati poruku. Pa je onda izgovorio, i šta onda radiš? Pa onda kaže, uperi se ta cev u glavu kolegi vašem, e sad uzmi, pročitaj ovaj papir. Dakle, pozivanje da se nekome uperi cev u glavu, to je, pa retko ćete pronaći primer sa čim možete da uporedite tako nešto. To je do te mere neodgovorno, to je do te mere štetno, da je potpuno neverovatno da nekome nije jasno šta u vezi sa tim ne valja. Ali to vam je odnos, znači, još jednom, i prema profesionalcima koji su novinari, i u toj radio televiziji Srbije, voleo je, neko ne voleo, ali i prema policiji koja sutra dođe pristojno i kaže ovo sad treba neko da nam lepo objasni, da bismo i napravili službeni trag, belešku sačinili o tom. Skoči, da vam sad ne objašnjavam ovde ovim različitim epitetima ko je sve i kakav sve, da kaže ne, to je progon, to je maltretiranje, to je uništavanje. Koliki je progon, kolika je diktatura u ovoj zemlji? Mi svakog dana ovde ilustrujemo i to može da traje koliko god hoćete. Samo pokazujući šta se sve ovde toleriše kao najnormalnija stvar na svetu. Kakva sve gadost i bljuvotina i nepodopština i niskost. Šta sve može da se i kaže i napiše i nacrta i otpeva. O Aleksandru Vučiću,
o ljudima koji su u njegovom neposrednom okruženju, o najbližim članovima porodice, o ljudima koji su naši politički predstavnici ili u vladi Srbije ili u Narodnoj skupštini. To je do te mere zastupljeno da se više niko izgleda i ne obazira. Jednog dana na naslovnoj strani Aleksandar Vučić je Hitler. Drugog dana on je Pinoče. Još nacrtaju onako kako se sad valjda na stadionu koji će da sagradi Aleksandar Vučić neki ljudi oružano sprovode da bi tamo završili onako kako su završavali kod Pinoča. I to je ljudima, tim ljudima koji kukaju da je strašna diktatura, sve je lepo, normalno i to je elitno. I evo dan danas oni se hvale time, kažu ponosni su na to ako budu svrstani u tu vrstu elite koja nas mrzi, koja o nama koji pripadamo Srpskoj naprednoj stranci, govori da smo nepismeni, da smo nekulturni, da smo sendvičari, naravno, da smo krezubi, da smo talog društva. Dakle, lepo, kulturno i vaspitano te reči upućuju na naš račun. I onda mrze nas, ali i sebe mrze koliko mrze nas, zbog činjenice da ih u ovoj zemlji ubedljiva većina ne voli. I ne zapitaju se ni na sekund, ne padnem na pamet da se zapitaju, a kako će pa da me vole kad im govorim sve najgore i najcrnje što ljudski mozak može da smisli. Nazivam te ljude krezubima, nazivam ih sendvičarima, govorim da su manje vredni od mene ovako lepog, pametnog i elitnog, a onda još tražim da mene dovedu na vlast. To ne biva. I kada je reč o odnosima u društvu, to su elementarne stvari. Ubedljiva većina građana Srbije, dakle, ponosna je na činjenicu da napredujemo kao društvo u svakom segmentu, uključujući i bezbednost. Da to činimo zahvaljujući vrhunskim profesionalcima koji su angažovani u našoj policiji i to je odgovor na pitanje, ako je to bilo u formi pitanja. Da, mi smo ponosni na te ljude i mi njihov rad podržavamo. I jednako smo ponosni, naravno, na činjenicu da napredujemo i u utvrđivanju naše privrede i naše ekonomije, što imamo zdrave osnove da povećavamo plate svima, što činimo i činit ćemo, vidjet ćete to do kraja godine ponovo, i penzije što povećavamo, što činimo već, činili smo i činit ćemo i to ćete ponovo videti jako brzo, između ostalog i tim policajcima značajno ili među onima koji dobijaju značajnije, a naravno posebno značajno i zaposlenim u obrazovanju, prosveti, odnosno u sistemu zdravstvene zaštite u najširem smislu. Dakle, ponosni na tu vrstu rezultata kao na svako novootvoreno radno mesto, kao na svaki novi dobar poen na onoj nekoj skali koja meri potencijal ove zemlje i koja otvara više prostora da uspešno gradi budućnost. Te stvari mi radimo zajedno sa građanima Srbije i nema nikakve prepreke ili barijere između nas i njih. Srpska napredna stranka u tom smislu vodi se onim što je kao princip ustanovio Aleksandar Vučić. Mi i narod smo jedno. Ovi koji smatraju sebe za koje kakvu lažnu elitu, a mi smo svi drugi za njih krezubi, nikakvi manje vredni, oni su sebi odredili mesto. Što se nas tiče, mi i naš narod činimo jednu snagu koja, baš zbog toga što se zajedno drži, ovakve dobre rezultate zajednički postiže. I zbog toga narod u ovoj zemlji ima na što da bude ponosan. Hvala vam.